Evo nas, tu smo, halo, 1, 2, 3. Odjavi pesmu, čoveče. Touch Sensitive od Falla iz 99. Sporije malo, nemoj mi od ranog jutra da mi brzaš, da gutaš slova i reči. Ti si kasnio na emisiju, sad pusti mene da se seri malo i življavam. Kaže, samo polako, uzmi vreme. Poslije, ja ovako moram. To je moj način. Tako je. I kako lepo i fino može, bez agresije. Da. Samo... Šta sam htio da kažem? Odjavi pesmu. Najavi i odjavi pesmu. To za početak. Ovaj album, kako se zvao, Marshall Sweet. Nismo te pitali za album, nego za pesmu. Na kojem se nalazi pjesma. Je bio par mjeseci kad je Marky Smith, pjevač i osnivač grupe, doživio svoj krah moralni. Kad se potukao sa članovima grupe, otpustio ih, zaglavio u zatvor, pijem ovu jabuku. Dobro. Vidjet ćemo. Da probaš. Pomirisat ću je. Hoće neko šljivu? Evo čak i Smiljan uzeo rakicu da popije. Ajde, pa će da završiš ovo. Sad će čuti kao da je izdrogiran. Ovu dosadnu priču kao. O Marky Smith. A evo i naših. Blaženo počevši. Evo i naših ulaze sa leve, napadaju sa leve na desnu stranu. Vidio sam da je neko napisao ko je ovaj sa glasom Vladanka Stojakovića. Pretpostavljam da su na mene mislili. A ovde? Sada? Ne, nego na YouTube-u. Kao komentar. Aha, a na šta? Na našu emisiju, na Gregolijadu. A na onu jednu jedinu koja je održana pre par nedelja i više nikad iz ovog studija. Da, mislim, i blaženo počivša Gregolijada. Sada je Kokoruš u Gregolijadu. Tako je. A Vladanko, da, možda. Možda je na mene, mislim. Nisam obratio pažnju. A možda je to Markovački napisao, nisi provalio ni ko je pisao. Tamo samo pišemo o Markovački i ja. I Petkovski. Botujete. Da, botujemo sami za sebe. Botovi za obnovu. Kakva emisija. I onda dole se navuku još njih 15. Pa dobro, to je dobra ideja. 15 naših naloga. Koki, uključi se u razgovor. Pa ne mogu sad, vi ste sad... Mi pokušavamo da te razgalimo, da te podignemo, a bez da smo rekli dobro jutro slušalcima, to je ono što se nikako ne smije. Što si ti nama prioritet. A nisi čak odjavio pesmu. Dakle, već 11 minuta pričamo, rekao je album, rekao je izvođača, rekao je da se ovaj potoko sa bendom. Samo nije rekao da se drogira. Ko? Smiljan se ne drogira. Ne, daj Bože. On je straighta šta je. Pa kako? Prva jedna rakijica, za 6 mjeseci. Ko? Totalni alkos. Ja pijan, sram tebe. Da, a poslije još neki kad proba malo lake droge, pa malo put kad teži preko eksera. Ako nije do sad, neće ne. Što? Ne, evo, bunjevački sipa bez kraja na jednom videu sad ovdje. Da, dobro jutro, kaže Marko Ognjanović. I to je sve. Dakle, dva čoveka počelo je koji su... Nema slušalaca, jasno je to meni. Jasno su mi razlozi. Prvo, Gregović kasni, 9 minuta je udaljen peške. Kako su slušalci to znali? 9 minuta je, pa zato ću ja da otkrijem to. Čekaj, kakav konformizam vlada u ovoj emisiji na samom početku i u kakvom smo mi haosu. Otkad smo ušli u komercijalizaciju i formatiranje programa, sve se raspalo. Ko je ušao u formatiranje? Čekaj, o formatiranju ćemo tek da pričamo jer je Manja Grčić postavljena za generalnu direktorku, to je Kokijeva drugarica, sedela mu u krilu sve vremena. Ima fotografice. Pa da, pa znam. Ona je postavila... Znam da ste vi njeni poštovac ili kaj dela. Čas molim, trenutak. Ona je postavila Brakija da bude direktor radija. Aha, da. Ne mene. Nemoj sad pričaš o Brakus, Brakus nije tu. Ali ne može da se brani. Ti si tada postao šef obezbeđenja. Evo čovjek advokat kaže da to nije u redu. Nije istina. Napadaš čovjeka koji nije tu. Bio sam... I toga napadaš. Čaci metode, to je to. Zadnja rupa na svirali. Ko? Rupa na zadnjici, to sam bio ja. Bio je ostao. Ti si bio na svim najvažnijim sastancima na kojima se odlučivalo sve o sudbini radio i televizije B92. I gde su postavljeni ljudi i gde su skidani ljudi. Misliš, kad je trebalo da presudi neko, kad on unosi pivo... On je nosio gajbice. Nosio gajbice, tako je. Neki drugi još. Ko kod Šešelja, što je sada predsjednik države, nosio gajbice. I Marko Milošević. Tako se kalio Kokoruš. Ali imao sam karakter. Nikad kafu nisam unio. Samo pivo. I nikad kafu nije ni okosio tamo jer ga odmah izbace napolje. Ali kad se odlučuje, kad treba ono da se prelomi, pa sad ono kao ko da dobije otkaz ili tako nešto, Koki, dođi samo ovde, šta misliš ovo? Izvuci kuglicu, pa najtanju onu ili kuglicu toplu, ili najkraću onu šibicu, znaš. Koki je metafora, ko ona baba. Koki je metafora propadanja. Ko to tamo peva, ona baba, što smrt, što sedi pozadi i ne priči. To je Koki u srpskom društvu. Da. Mnogo stvari smo započeli. Kancer srpskog. I mi ćemo sada ići dalje. Ti si neki irelevantni, koji tu sedi, ne radi ništa. Mislilac. Realno. Da. Sediš, ne radiš ništa, ne buniš se. On je ko šahbaz.
Ne smije miješati. Da, nemoj, molim te, boje. Posebno novi boje da mešaš. Znači, nikako obojenu tekućinu, nikako mešati sa bezbojnom. Bezbojna, ali ne bi se suizeć još jednu. Ali kao lak. Bezbojna je kao lak. Mislim, tako je opasna. Treba da napravimo emisiju. Gde ćemo da se voštimo. Degustacija. Da se zove... Ali neko mora tu da vodi program i da ovaj program otvori i zaključi ga. Da se zove do kraja boce. Ne, znaš kako ćemo? Izaberemo jedno piće, litar i po, recimo, ruma. I bude lincura bude sponsor. Lincura sponsor. I krećemo emisiju i lagano pijemo. Ali celu noć, ne, to mora noći da se radi. Dok se ne završi boca. Da. Dok ne popijemo ali znam, ali boca je, šta je boca? Boca za lako je vama. Za 4 odrasla čoveka. Ja imam djecu. Dok ne odu 2. Ovo ima decu. Jesu oni punoljetni. Pa ti tek nemaš šta da brežeš, ti si za sebe ostavio svoj amanet. Nećemo sad o tome, nego možemo i na suvo probati, bez programa, ali da kao pričaš, da možemo izdržati da se funkcioniše... Ništa ti nisam razumio. Ja nisam sebe, ufatio sam sebe na drugoj riječi da vozim u nekom pogrešnom pravu. Ušao je jedan smer iz koga više... Ušao je jedan smer iz koga više nema izlaza. Koja kad sam sišao 2 ulice dole. Da. Čovjek je, znači kasnije od 9 minuta, a 9 minuta mu treba od kući. Onda to zaista jeste problem. Ja mislim da mu... Vodu da ima da gasimo. Mislim da mu... Da te slagao 9 minuta mu možda treba uzbrdo i kad ješ oko. Evo prve reakcije. Prvo da kažem svim slušalcima našim dobro jutro. Ja to nisam rekao. Ovaj kolažni haos program smo počeli tako kako jesmo i ukoliko niste bili sa nama pre tačno 2 nedelje, Kokoruš i Gregorijada su spojeni u jedno biće, u jednog Frankensteina koji a on je namerno je sada mućkao da bi ti dobio a nije, evo. Mirinda piće naše i vaše mladosti. To je kao ona stara reklama za koktu. Domaće, prirodno, sa mehurićima. Znam, to je koktel. Piće vaše i naše mladosti. Ona reklama iz hotela. I želim dobro jutro svim našim dragim slušalcima koji slušaju ovaj haotičan program i nevernim Tomama, također i nevernim slušalcima, njih ima znatno više od ovih vernih. Tako je. Jer ovi kad su neverni onda oni namjerno ovo slušaju i onda buše program. Zato je program lošiji nego što imaju predrasude. I želim također i dobro jutro svim našim slušalcima koji su u FM-u na Radio Slobodi u Kraljevu i okolini koji slušaju također uživo. Naživo, da. A ima oni koji će nas sad slušati na YouTube. Ima oni koji će nas slušati također i na YouTube. Sada fali onaj moment ovdje, onaj Brakosov moment gdje dolazi onaj deo za kićenke koji ja baš nešto i ne preferiram. Šta treba da se radi? Pa ništa ne treba da se radi, nego kažeš broj, pa onda kao možete da nas nađete nas na Patreonu. Ne. Ili 0,6 ili 8, da. Pa ne, nego rekao sam da kažem broj. Ja ću skromno okačiti, s obzirom kuda ide kako je počeo ovaj program. Ja ne očekujem previše. Ni od vas dvojice. Da. I tako da ću ja okačiti u komjunu sve načine na koji mogu da nam pomognu, ukoliko žele. Ali a to su ovi što slušaju uživo. Jeste, to su ovi što slušaju uživo, ali s obzirom kako ide, kažem, kako teče ovaj program, Brak je obično taj koji uvek govori, znači možete napisati na Patronu možete napisati na Patronu Obneob radio. Tako je. Ima nas na YouTube-u. Ima nas na YouTube-u, to je ono najvažnije. Obneob radio. Nema, mene su sve oni kod deci. Dakle, isto. Jel tako? Isto. Znači samo ukucajte na bilo koju društvenu mrežu Obneob radio. O veliko, R veliko i dobijete našu dobijete nagradu. Našu stranicu dobijete nagradu u vidu naše stranice. Dobijate dane i dane vrlo Ne, dane ne gostuje danas. Ne. Čekaj, on je radio u marketingu. Ne, dane. Slušaj sa priču. Dobijate dane i dane kontenta. A dane i dane kontenta, a ne dane kao dane. Mislim, za uživanje. Za taneta nema love. I to ne morate ništa da date. 0 dinara. Ono što platite struju, internet, ali to ste mogli da gledate i Pornhub, ali vi ste izabrali da slušate jedan vrlo zabavan program i ne morate ništa platiti. Takozvani kontentni program. Ako osjetite jedno zrnce malo zahvalnosti prema ovim pregaocima i ljudima ovde koji se trude da vas uveseljavaju skoro svakog dana, a i pa sad već ima da krenete da slušate na Obneobu ili na onom drugom, kako se zove, SoundCloud. Šta znači to? Ne SoundCloud, Mixcloud. Ali i Spotify. I na Spotify. Spotify, brate. Sve, znači možete da nas slušate bilo kad, bilo gde, kad god hoćete, sve za džabe i ako želite malo da nam se odužite,
uplatite. Ja ću pomoći. Evo, uplate na Patronetu, na YouTubetu, svuda može. Možete i na YouTubeu, ima tamo ono dugmence, ako hoćeš ovde uplati nešto, neku kićenkicu i tako da. To je to, ono, kao bakšiš. Kako se zove to? Bakšiš, znači 115 dinara, 15 dinara, ide kokiju to da kupi detetu viršlu hot dog. Opa, stigle tu i... Primam kićenke. Prima i uživo. Vi kako ima gledanje oči. Nismo se davno igrali onih igara kada koki bira da li će procenat ili kuvert, znaš. I sad pošto je kuferta ovde kod mene, hvala gospodinu. To nešto ko živi ili mrtav. Pa tako nešto. Znači, take it or leave it, to je to. I možeš samo ovako da pipneš. Samo vrh. Samo vrh. Znači, ona ostaje ovde, hvala puno, advokat Marko, inače advokatska komora Srbije je u tikom štrajku, ako se ne varam. Tako je, od 23. do 25. 23. 24. 25. Kaj je to, subota, nedelja ili? Da, subota, nedelja i rani ponedeljak. I onaj praznik. Da. Dam primjer i u Drugom svjetskom ratu. Ovako, da odradim ovaj tehnički deo koji je jako važan. Pa imam jedno pitanje. I posle toga imaš jedno pitanje, samo zapamti pitanje i dobit ćeš mogućnost. Tako je. Dinarski račun 115 povlaka 00381633 315 007 povlaka 07. To je to i onda imate tu PayPal, naravno ibrakus@gmail.com. Obično kada ja kažem da imamo PayPal uplate na ibrakus@gmail.com, Braku se više posle toga ne javi. Ćuti. Da, ćuti. Tako se sipa u Buljarici. Jeste. I onda imamo takođe, možete da postanete naš pokrovitelj, odnosno patron na patron.com/obneop. I nosite se svi, naravno, uz onu našu staru mantru i onda je već vreme za drugu pesmu. Ali iz Buljarice. Ne pravimo je mi, ali je prave prijatelji. Znači, buljarička loza. Da. Jel? Dobro. To moraš da probaš, to je jedinstveno iskustvo. Čim završim jabuku. Moje pitanje je, neki dan sam čitao jedan onako prelijep intervju s jednom prelijepom damom koja kaže, vi radite adult content, šta to znači adult content? Adult? Da. To je content, to je sadržaj za odrasle. To je ono kad ti stoji 16 plus i 18 plus, je li to? To ti je kada recimo čika dođe jedan da popravi teti sudoperu. Da. I ode ili veš mašinu ili nešto. Neki vodoinstalater dođe. Majstor onako u onim pantalonama plavi. I onda se, znaš, onako preznoji pa mora da skine majicu, razumeš? A ona je mu otvorila vratu providno spavačicu. A ono iznenadio je, došao 15 minuta ranije završio posao. Prethodni. I došao 15 minuta ranije. Ona ga nije očekivala. Nije ga očekivala. Normal. Ona u spavačici, šta će, ne biva se. Ali kolege su mu rekle da inače tu dođe namirisan i okupan. Pošto iskustva se prenose s koljena na koljena. Kako ti znaš da je namirisan? A kako on može dođe namirisan ako je došao sa drugog posla? Ne može. A i kod te bivše... Ali šta ako je tamo otpušavao WC šolju u prethodnom poslu? Da. Nema vezano. I ono baš zapušeno bilo. Ima devojaka koje vole to. Da, vole te, da kažemo, prirodne mirise. Tako je, testosteron izbio. Jasno, potpuni. I onda on tu sad onako znojav, pije vodu tamo, muči se. Pa se briše, ovako rukom se briše. Pa njemu ispadne peškir, a ona se nagne da uzme taj peškir da podigne. Ili on kaže, evo vidite gde vam curi, evo pogledajte ovde ispod sudoper, ovde vam curi. I onda ona se nagne gde curi. A to je adult. I ti vidiš da nema gačice. Ona se zaglavi. Zaboravila da obuče gačice. Ne vidim ja, nego vidi ovaj... Nije smjela da koristi veš mašinu. Zapušeno sve. Jest. I onda vidiš da ona nema gačice. Da. Zaboravila da obuče gačice. Tu ćemo stati. Da. Tu ćemo stati. Zato što je toplo kod nas u studiju. Jeste, baš je toplo. Da. Bolje da se mi ne skidam. 065886989 na samom početku ovog jutra, ovog urnebesa takozvanog, koji se zove Kokoruši Gregolijada. I kaže ovako, pozdrav za ekipu. Meni fali ona dinamika Brak i Koki u emisiji. Da li gospodin Brakus misli da će ikada voditi emisiju za Rakom Kokorušom, PS seckate? Ne može da postavlja Aleksandar Petkovski pitanja nekome ko nije u studiju. Tako da ovo pitanje odmah ćemo da preskočimo. Svoje seksualne fantazije sa Brakusom. Stalno ispoljava, ali na ovaj način, ali šta da mu se radi? A lijepo čuti da neki ljudi dalje vole druge. Hvala od Vladimira na ovoj divnoj fotografiji. Fotografija jedne lepe pozadine sa olimpijskih igara, u pitanju je sankanje, ali slikano od pozadi. To je kao kad majstor gleda, pa ne verujem da jeste, ali jeste vidjeli onog Venecuelanca na veleslalomu? Odličan je bio, bolji od mene. Je li veleslalom ili cross country?
Ne znam, ja mislim... Ne, on je cross country bio, pa jedva... Cross country, ja. Slalom ga ne bi smio pustiti. Cross country. Jeste posle išao... Da, išao je ono kao biatlon. A krenuo je normalno. Krenuo normalno i onda u rikverc, pa se malo vraća i tako. Dobro, dao fore drugim. Naših nema u tome, a Venecuelanac je stigao. Ne, bio je naš u cross country. A ja, izvinjam, ukupno ih troje. 77. od 84, ali tako. Ili 85. od 90. Venecuelanac je možda čak i diskvalifikovan. Crnogorac je bio odličan. Pa to sa Durmitora, ja da ne bio, ajde zajebam. Bio 60. Iz Plava. Došao iz kafane je tamo. Da. To što misliš da on vozi, to se on tentura, da može da stoji na nogama, čoveče. Pera, ko je? Ali gledao sam onaj što je pobjedio Norvežan, on trči sa skijama bolan uzbrdo. Trči! Kako može? To je peka prevara. Nemoguće, može trčati sa skijama. On trči od malih nogu po snegu. Ne možeš trčati bolan sa skijama, pao bi na glavu. Odmah izađu napolje, njima baci ih male onako gole napolje na sneg i toliko je ladno ti moraš da držiš. I on da samo skije. I on trči sa krpljama i skijama. Imaju neku foru, nešto su slagali. Ja ti garantujem, Norvežani se rađuju sa skijama na nogama. Ja kad sam to gledao... Kao Australijanci plivači imaju dole plovne kožice. Australijanci imaju torbari, oni imaju torbu. Ne svi. Malo je pogrešno poređenje. Eto, Kokiju Pornhub izaziva neverovatne količine zadovoljstva, ali on im ništa ne uplaćuje. Tako je. To je tačno. Jel ti osjećaš nekad obavez da uplatiš nešto Pornhubu? Da pomogneš tim divnim ljudima? Nikad se do sad nisam upitao, ali evo moment. Koje se dosta troše, posebno, da. Znaš, Pornhub je opet druga stvar, to je korporacija, to je komerc. Ovo je teško je naći pravu reč da opišeš ovaj radio. Obradio. Teško, bez veze je bilo reći. Kao fenomen u internetu. Kao entitet. Kao entitet. Pozdrav za filmski cover Osmeh u pozadini. Ako se ne varam, advokata Marka, totalni ste show, nadrealisti za žrtve tranzicije, živi bili, lozu na ekspili, kaže Nedeljkone. Ali bez ikakve intencije za neko uplaćivanje nekih kićanaka. A to što on ima aspiracije u nekom ne znam kakvom smislu prema Marku i njegovom smehu, ako Marko samo može se nasmeje za trenutak, pa možda se... Evo, izazove kod Nedeljkona, verovatno neku spoznaju. To je na silu bilo malo. A dobro, ali bilo je glumački. Kad mi jaku foru provali Smiljan neku foru. Dobar dan svoj trojici, lijepo vas je čuti, fali Malko Brakos, ali okej ste i ovako, kaže Majstrak. Koga nema, bez njega se... normalno, pa kako? Pa ne, on je izrazio želju da ne rodi kad ste vi. Da, ne znam zašto. Ja ga nisam vidio. To ćete vi morati sa njime. To nije između mene i njega, to je između vas i ja sam došao zato što biste bili vas dvojica. Da. I ja rekao, ajde, mogu ja dođem, šta mi teško, blizu. Došenović kaže ovako, dobro je da ste došli, Koki ova dvojica, dve politike, celu nedelju i lože se da će vas srušiti. Da. Nismo još ni počeli. Jelena kaže nedostaje Brakus. Da. Ima i važnijih tema. Važno je da je napisala nedostaje Brakus, pored mene živog ovde, ali nije napisala nedostaje mi moj muž koji je sa vama u studiju. To je interesantno. Samo da ga je poslala ovamo, nebitan je uopšte. Dok se Marko ovako smeje, Jelena zna gde se nalazi. I onda može da radi šta god. Teške psihoze. Ne, pa to je nevjerovatno. Zaista. Evo ga Beđedić, i on nam se javlja, jel može Brakus češće da ne dolazi i onako mrači zimske zimske olimpijske igre. Pa samo jednom je prokomentarisao Lindsey Vonn, i više nakon toga nije. Brakus uvek hvali, kaže Milica Jovanović. Sad je neverovatno da ja čitam sve ovo i da su slušalci toliko nekulturni da njima fali Brakus. Razumeš, umjesto da kažu bravo vas trojice, vaše tvorice i sve što ste došli, što radite, taj posao, tako ne. To su Brakusovi svedoci. Ali ovo su Brakusovi svedoci, ili Brakusovi lojalisti. Taman ih toliko ima i verovatno li patron koji on dobije, on njima pošalje nazad. To Petkovski organizuje. Pa da. Petkovski organizuje. On je zaljubljen potajnu brak. Imaju neke seanse, goli se ufate u kolo kozaračko. Ima njih 4-5 koji tu ordinišu. Uvek su to isti, tako je. Iste osobe. Nećemo sad da imenujemo. Nećemo da imenujemo. Kao Aleksandar, recimo, Hlubek. Kaže, bila bi kićanka zbog Rege, ali nema šanse zbog huljinog sledbeninga. Sledbeninga? Da. Ko li je to? Ja? Ja pretpostavljam. Ba da piše sledbeniga, ali dobro, da. Mi smo okupirali Srbiju. Vi ste najgori. Ja te volim ovako kao prijatelja i sve, ali ako kažemo ko je huljen sledbenik od naš četvorica ovdje, ti si najsumljiviji. Pa ne mora da se pogleda. Ako ima jedan. Čoveč. A ne znam ja.
Još se on autuje sam. Ja sumnjam na svakoga. Da. Ja sumnjam na svakoga, ali na tebi su mi sumnje najveće. Nikad ne znaš. Može Banjac da bude... Zato što sam izbasni. Ne, nego zato što radiš na B92. Momčilo Vučetić je uradio nešto pa se sad očigledno kaje. Da, kaže, ne znam zašto sam vam uplatio kićanku s obzirom da vam je Marko advokat doneo u kešu par tisuća evra, ali dobro, neće da se baci. Naravno da neće. Naravno da neće, bacit će se na lozu, jabuku i šljivu. Ja preferiram lozu. Može dunje i kaj se, jabuka ne. Jabuka odlično. Jabuka ne. Ne bi pozdrav, slušam vas dok vozim 74-ku, kaže Petra Čeha, evo ga. I evo ga, veliki pozdrav. Jesi ti zatvorio vrata pred nosom prekida? Da. Čuo sam da će Koki biti urednik zabavnog programa na RTS-u. O tome ćemo tek razgovarati, Miloše, bravo. Drinčić kaže, njemu je bio rođendan pre neki dan. Bravo, i kaže, stigli rezultati, kako se kobre briljiraju. Dobro, Marko, kakve kobre? Šloma kaže, nemam pojem, pre herpes nego kancer. Ne znam na osnovu čega, o čemu ste vas dvojice pričali. Neku budalaštinu, gluposti. To je ona paralela Koki sa onom crnom babom ko to tamo peva. Ko to tamo peva što sedi pozadi, da. Da li Koki sada prelazi na RTS da bude portir? Ako mi ponude... Šef portirske službe, tako to bi bilo lepo avanzovanje, ja kažem. ŠPS. Ne, bolje odim, ono što kaže, ali ko Stephen Hawking. Tamo je u sredini, u centru zbivanja i razumeš, u centru grada. Da. I tamo mnogi ljudi dolaze, prolaze. Da, on ne bi imao, u autoparku ovamo, sa onom dvocevkom, on tamo ima potpuni komfor. Tamo ko Stephen Hawking, ne moram da spomiram. Samo onu, kako se zove? Samo na slamčicu. Slamčicu, da. Pa to. Na RTS-u, ako znaš, ako se dobro ušiviš, ne moraš ni da dolaziš. Ovdje će sad ovo da izazove srce, odvojili cvet, srce za Koku, izazvaće dosta emocija ovdje, boga mi, srce za Koku. Opa. Lili cvet, brate. Nema. Žensko pitanje. Nema zezanja, kako ne. Tu smo, samo smo ostali bez teksta, kaže Ivan. Steva kaže Morgan. Dobro jutro, Derice Savić, naše drage prosvetne radnice. Da li je Gregović poneo laptop, pita Dragan Torčinović. Ne nosim laptop, na tablet sam prešao. Odavno je prešao na tablet, ali ga nije poneo iz prostog razloga što ovo nije klasična Gregolijada. Znaš šta, mogu da ti kažem da je vrlo prijatno kad dolaziš ovdje na emisiju, a da ujutru ne moraš da brineš o igrama, o kaverima, o Excel tabeli. Mozak napašu i... Dođeš samo i onda, verovatno sam se previše opustio i zato sam kasnio. Da, moguće. Overconfidence, klasičan. Bio si toliko opterećen činjenicom da nemaš obaveze, da si zbog toga kasnije. Ne, ja sam izlazio... Čovjek bez obaveza kasni svuda. Ja izlazim iz stana i razmišljam sam, mora da sam nešto još... trebalo da uradim. Da. Nemoguće da sam sve završio. Da si sve završio na vreme. Da sam sve završio i da sam sad kao ono... I ništa nisam, sve sam uradio. A kaže, sve to igrajući... Ja imam u stvari ja sam kao gost umjesto Braki, ali to je nebitno. Mislim, Ob-Neob radio to, to je nebitno, mogu i da kasnim. Ko je nebitan? Pa mislim Ob-Neob radio. Ne, zakasnio zašto sam promašio ulicu. Pa da, promašio ulicu. Zašto sam čovjek na 7. nebu. Odgovarao sam na bitan SMS. Bravo, ko je potrajao. Malo je duži. Jest. Manja pitala koji sektor da mu predloži. Ovo je sad sekcija baronca. Da kažem SMS. Nemoj. Marko kaže, jel žensko Lili cvet? Da, naravno da jeste. Dušan Prodanović je tu također. Da li nakon postavljanja nove direktorke, a zbog prethodnih poznanstava, možemo očekivati dinamični duo Braken Smiki na čelu radija i sportske redakcije? Pa sa Manjom teško. A sa većom? I negde sam pročitao, ovo je dobro, jer je Manja posljednja generalna direktorka RTS-a u istoriji. Verovatno, posle toga nema ništa. Pa zato što će ona da ugasi RTS. Odakle god je ona izašla, to je pakao bio. Tu je pakao bio posle toga, da. U toj transformaciji. B92 posle nje, znači to je samo bio kraj. Čekaj, ona je bila tu kad se zaključala vrata radija, je li tako? Jeste. Dobro, recite vi meni ovako, kao da kažem, ajde, ljudi koji su sarađivali usko sa gospođom Manjom, kakve su vaše, jel se neko od vas poradovao, barem krajičkom, jel onako
zaigralo malo to na Facijalisu, nešto kad ste vi čuli tu informaciju da ona sakupila 240 bodova koji su bili neophodni da bi ona postala generalna direktorka. Bez obzira na to da je predsjednica upravnih odbora ko-direktorka ili čak i direktorka jedne privatne radiodifuzne kompanije. Što je apsolutno u sporu sa zakonom. Ali to nisu minusi, to su plusevi. Da, vidim da je već branite, to mi se jako dopada, tako da će to i da se odnosi na vaše honorare. Onaj kralj, kako se zvao onaj? Ona budala. On je kralj što je bio... kralj, da, što je bio kandidat. Znam, bio je kandidat. Aleksandar nešto. Meni žao što on nije postao. Zato što bi javno servisu takav kralj zaista odgovarao. Jer je to realna slika. Manjan Grčić je našminkan, upeglan. Lijepo je mirisala kada je dovoljno. Jeste, fino. A ti si uvek mogao da je onjušiš zato što si ti otvara vrat. Kad dolazi. Imala je, ja koliko sećam, imala je interesantan hod. Interesantan hod onako od pozadi kad gledaš. Interesantan hod? Zguza kad gledaš. Da. Jest. Stani, kad prolazi, sad ovako ulazimo na 92, ulazimo na ona centralna vrata, ona donja vrata. I ona sada ulazi i sa desne strane je pult, sa desne strane je pult na kome sedi Darko Kokoruš. On ustaje, otvara vrata, ili polukunta. On stari kao Mirko i Slavko, nikad ne znaš da li bude. Ide ona aleja velikana kao u onom tunelu na Ustaljenu upenu gde su svi šampioni. I tu su svi šampioni, Radija 52 i Brakus je bio na samom kraju. Bio na kraju ili bio na sredini? I ona sada kada prolazi, kada ovako prolazi sada, znači ulazi Manja Grčić, ona prolazi, jer ostavlja za sebe neki trag. A već zavijaš u desno, ne ideš od ovih, kako zove, portreta ka stepenicama. Jer odmah zavijaš u desno. Pa to me zanima. Ako ideš pravo, nalećeš na stolice, polomčeš. Tako je. Ima 100 stakleni. Ali zbog čega taj stakleni 100 ti kao portir nisi nikada sklonio negde sa strane? Zašto on smeta stalno? Pa nije to muzej, pa sad treba dolaze ljudi da gledaju. Ali imali smo kustos. Ali... Ko je bio kustos? Pa prije. Ko? Jovica? Mici. A Mici, eto. Viš kako on polutiho kaže Mici, a Mici je također u ovoj kombinaciji vrlo važan šraf. Važan šraf u toj priči kada je Koki, kome recimo Veran Matić, koji je sada čovjek štićeno lice od strane novinarskog esnafa, našeg establishmenta, znači mora da se sačuva, to je elita klasična, i cirkularno pismo ide svima, ko želi to da podrži i tako dalje, hashtag svi smo uz Verana. Meni nije cirkularno pismo, mene pitao neko. Pa šta, dođe pismo na adresu? Veranovi svedoci, da. I onda to ide sada tako, ali kada je svojevremeno, ovo je sada kao neka vrsta jednog pretresa. Ovo zvono označava početak pretresa protiv Kokije, ovo sada na neki način narod protiv Kokije. Narod protiv Kokije, imamo advokata, tu je Marko, dakle on će pokušati, on meni suflira i daje mi preko potrebne informacije. U ovom slučaju avanzovali smo ga iz advokata u sudiju. Jest, tako je, da. Ipak je on najstručniji među nama. U ovom procesu, gospodine Marko, da li može proces jel imamo sve smernice i sve uslove da proces... Imamo kvorum. Mislim da nemamo, gdje je porota, Da, nema porote, ovde je zatvoreno. Ko je sudija? Nema nikoga ovlaštenog sudija. Pa mi smo na neki način ovde neki preki sud. Narodni sud. Marko advokat je sudija. Da. Marko advokat je sudija. Tako je. Mene samo zanima ta situacija u kojoj Darko Kokoruš Koki dobija novac od Verana, očigledno vaš novac, odnosno naš novac poreskih obveznika. Ali to ono što ste pričali već milion puta. Daje tačno novac da on ide da kupuje Heineken, ne bi li njemu i Miciju donao da se onda razvija taj... Griješite, Staropramen. Staropramen? Šta je sa Heinekenom sad? Pa bilo je... Nije Veran imao nadimak Veran Heineken. Ja nemam pojma. Pa ja sam Staropramen uglavnom, možda je kasnije. Tačno sam znao da će ovdje, imamo dva čovjeka koji su radili 15-20 godina. Ja sam sedeo za miksetom, čoveče. I ovo je sada to. Ja sam samo palio prekidač u Auschwitzu, ali ne znam šta se tamo događalo u peći. Pa nek stane program, pivo se mora donijeti. Da, pivo se mora donijeti. Ja ne znam kako ti dozvoljavaš da te čovjek koji je radio na televiziji braće Karić da te ništa pita. Da, i to što kažeš. Braće Karić, pa to je bio najslobodniji radio-difuzni servis u istoriji civilizacije koje postoji u ono vreme. Da, ovo je sad. Čoveč. Ja ovdje mogu da napravim tribunal i protiv dva čoveka od kojih su obojica Veranovi svedoci i znaju Manju. Da, pa ne. Pa ne možeš to. Pa neću da odgovaram, brate. On je radio na B92. Pa da. Brakus ga doveo. Pa 3 meseca.
3 meseca. Marko kaže da se ovde prekida. Suđenje se prekida, da. Zbog nedostatka dokaza. Ne, evo. Zagazili smo neke, da. Zbog uticanja na svedoke. Ne, samo sam želeo da vi, poštovani slušalci, osetite kako je to biti u koži jednog Darka Kokoruša Kokija, koji radi u takvoj firmi, koji su ljudi koji su tu firmu upropastili, on je ostao i dalje da radi sa svima njima, to je prosto neverovatno. A svi njegovi prijatelji su dobili otkaze. To samo pokazuje koliko je njegova duša, koliko je njegove srce, kako je on spreman da oprosti tim ljudima. Što su ga pokrali, što su ga ponizili, što su ga bacili u blato. Evo samo jedna mala drže ga na minimalču, treba da rade 20 i on im je sve to oprostio. Pa da. I nastavio. I uporno i dalje gura. Čovjek je samo od njegovih akcija kupio stan u Takovskoj ulici, ja sam to čuo. Ali dobro, to sam čuo od nekih drugih ljudi. Nije važno. Nije važno, tako je, nije važno. Nije, to je nebitno. To je bilo vrijeme gdje se nije znalo. Kad si imalo, kad se moglo. Jeste. To se zajebe lakše. Ili teže. Ne, tad je teže. Čekaj, mene zanima ona tehnička stvar. Ti znači nosiš gajbicu staropramena u stepenici. Nikad gajbu, uvijek u kesi. Uvijek u kesi. I to je uvijek u kesi. Što nisi, nego to ne kesi. I račun i kusur. I račun i kusur, obavezno kusur mora se vratiti. I mislim rekao, i račun mora da se da da se to pravda, to ide u reprezentaciju. Ja sam mislio možda će jedno pivo da ostavi. Tada se plaćala kesa. Eto, pa ja sam znao da je Veran Stipsa bio. Ja sam znao. Se plaćala kese tada. Ili su bile za džabe? Pa nije, Veran mu da svoju kesu. Tad se bila džaba. Zato ti toliko plastiku arči. Zato što su bile one ne ekološke kese tada, još one plastične su bile. Tada plastiku arči. Znači niste vodili tada računa ni o ekologiji. Tako je. Svaki put nova kesa. Ljudi se kroz vrijeme mijenjaju. Znaš šta, u to vrijeme sam pljuvao na ulici. Do duši danas isto ponekad se omakne. Ali sam bacao papiriće, sad ne bacam. Bile veće demokratije, hoće da kažeš. Da. Za vreme žutih. Mene zanima, ima to me kopka kad se popne ti u te stepenice sa tim sa tom kesom punom staropramena, jel ti kucaš na Veranova vrata? Jeste vi kucali na Veranova vrata? Pa ne možeš bankat tako. Ja nikad kod njega u kancelariju nisam ušao. Nisi ušao nikad? A ti si odlazio samo kad te neko zove gore u Human Resource i to je to, da zaključiš posao. I penju sam se gore u studio, ja sam tonac, šta ima ja da tražim. I u kafan. Išao si u kafan. Gore u restoran na terasu. Jeste. Tako je, tu sam ja boravio. Tu je meni bilo dozvoljeno. To je onako, dobro. To je što bi se rekao. Ja sam ulazio iza WC-a, tamo ima prostor iza WC-a gdje se stalaktiti i stalagnitis. Sad ne znam koji se spuštaju. Da bi špionirao na čašu Veronom i Micijev razgovor ili... Ne. Ili koleginice, da bi gledao koleginice u toaletu. Ta špijunka što je bila, nije bila radi toga, bila je radi... I nisi je ti napravio? Nisam je ja napravio, niti sam je koristio, osim kad se moralo špionirati. Mm-hmm. Ko, Ana Martinoli ili... Pa neću sad ulazim. Jesam provukao dobro Anu Martinoli, Marko, u pravom trenutku? Aha. Meni su sve koleginice bile jednak. Jeste, ko tvoja Teodora na neki način? Brate. Pa mislim, pa Teodora ti je čerka, pa rekao, mislim, možda gledaš i na koleginice kao na kćeri u to vreme. Pa bio sam mnogo mlađi. Mnogo mlađi si bio, možda Teodora tada nije postojala, je li tako? Pa bila je. Bila je? A bila je jako mlada, dete bila? Pa da, ništa. A sada već studentkinja koja ima svog ruskog konzula, tako da kažem. Mislim da smo nekako... Šta? Ali ovo je unakrsno. Ušli Nije, ovo je unakrsno uspitivanje. Zato ti ne možeš da se snađeš. Da. Unakrsno je, da. Ja nemam pojma što se dešava, ali vrlo uživam. Evo, odmah se javljaju i slušalci. Dozvolit ću Petkovskom da bez obzira na postavljena pitanja Brakosu nešto kaže. Moja teorija je da je prvo Veranu ponuđeno na mesto direktora RTS-a i da ga sada napadaju zato što je Vučiću rekao puši ga matori. Ne znam da li je on to ikada rekao, da li je to izjavio. Nije takav. Ali da mu je ponuđeno mesto direktora RTS-a, to svakako nije. Ali s obzirom da je ponuđeno manji, kao da je dato njemu. Tako da on je također na velika vrata preko Manje sada ušao u RTS. Nije, ali vidi, Manja je došla od Grka, kad su Grci kupili, nije baš to isto. Aha. Jesi ti Manjin sada drveni advokat neki, šta? Pa ako me se seti, ali... Manja ima u stvari Manja nema problem uopšte, službeni auto joj ne treba, jer ona sada iz Tanjuga, koja je bukvalno vazdušnom linijom 20 metara udaljena od zgrade RTS-a, ona može samo da prepešači. Samo da te pitam. Ti misliš kad god Vučić padne sa vlasti da Manja i dalje neće ordinirati? Kako da da? Pa sad ne kažem kako da ne, nego da.
Ona će biti na našoj strani. Da, naravno, kao i uvek. Kao i uvek do sada. Tako da, Supermanja, neko ko će u budućnosti biti na našoj strani, sada je direktor RTS-a. I evo, imamo već reakcije, sjajne reakcije. Ne razumijem, Dušan Prodanović, to je dobro. Odlična stvar. Kaže, ako Koki dobije posao na RTS-u, znaćemo koga je prisluškivao. Pa, tako je. Stvar je jasna. Evo ga, Među. Pametnom dosta. Vidi, Trebao sam da slikam, a ne da prisluškujem. Pa je li bio Heineken ili Staro Pramen, odlučite se. Nema šta mi da se odlučujemo. Staro Jelen. Sve vreme je Koki pričao ranijih godina da je nosio Heinekene. A i Staro Pramen. I da je veren Heineken. I ti si ovde pričao da su Heinekeni u pitanju, evo mogu sada da tražim Vox Populi da kažu Heineken. I Brakusa kada bismo sada okrenuli, da ga okrenemo, da ga budemo. Nemoj, veliki čovjek, ne mogu da ja da ga okrenem. On je uvek si govorio Heineken i sad su odjednom Staro Pramen. Meni sad u očima veran pada toliko nisko da umjesto Heineken pio Staro Pramenove, brate, u to vreme kad je bio glavni baja u ovom gradu, razumiješ. Nije me počestio. Znači, Ilo raspršio si mi sve. Nekad glavni baja. Pa to, bre. Kad je Veran bio glavni baja? Pa kako, kad je primio MTV nagradu, kad ste bili, bre. To je 90. Kad ste ulazili, pa znam ja o tome pričam. Kad ste ulazili u polugaćama, u prostorije, tamo nosili Isusovke, čekaj, to dok je on bio u BK, tamo. Pa mi smo tamo ulazili samo u dugim pantalonama i čarape si morao da imaš. Gospoda, batice. A ne ko vi, padavičari, ulazili ste tamo u onu firmu, ja kad sam dolazio, samo sam se krstio, rekao, gde sam ovo došao, brate mi? Šta je ovo, bre? Je li ovo televizija, šta je? Jedino što ovaj nosio odelo, mora da nosi odelo i zimi leti. Čekaj, ali sam kapu... Ono radno odelo, ono kluzovo radno odelo, plavo, tegete, ono mora da nosi. Ali sam kapu skidao. Živjeli. Živ bi. Tako, živeo BK. Živeo BK. Živeo brat Karić. Da nam nije bilo BK, pojio bi nas B92. Čoveč, tako je. Šta da vam kažem, brate mili? Zamisli, kad su ukinuli braću Karić? 2006. Kad je bilo svetsko prvenstvo. Jeste, tako je. Na svjetsko prvenstvo? Ne, svetsko prvenstvo je oteto njima i dato RTS-u, mislim, RTS je to onda kao vi ste kupili, ti ste trebao da prenosiš. Tako je. Sve bilo spremno. I prenosio je svetsko prvenstvo. Prenosio sam sa RTS. Odmah se sa BK prešao tu na RTS. Čekaj. Da, pozvali su, nego su uzeli producenta i... Koštunović mali. Nije, to je 2006. bila, čoveč. Ja sam bio tada Đikijev mali. Pa da, ali to je režim. Kakav Điki? Pa zato što je Direct Media je kupila prava za prenos i prodala bio kod Karića, bio kod Đilasa. Đilas je imao samo prava prenosa na svetsko prvenstvo. I mene stavio na Narodni sud. Sad je kod ove Euronews, Europejci neki. Šta je to? Za Evropu neki. Eurosport. Bio na B92 kod Manje, kod Brakusa, to jest i Manje. Kod Brakusa. A nije radio kod Manje. Bio u DS-u. Nijema strane koju nije očekao. Čekaj, on je radio kod Verana, radio kod Manje. I treba znati iz svega toga izaći častan, razumeš, i da pogledaš svakog u oči. Ja sam ostao častan. Jesi, da. Vidite, na licu mu piše, bre. To jeste. Izašao si častan, ali izašao si mnogo ogorčen, moram da ti kažem. I čega? Iz svega toga. Pa nisam, evo kaže čovjek lepo, obožavam Kenjanje po Veranu, bravo. Mislim, ali to nisam ja, to je rekao čovjek, Vox Populi je to rekao. Ne, samo kažem, mnogo si ogorčen postao. Na šta? Na bivše kolege. Kako, ko je? Kokija. Pa kako, s Kokijem se viđam više nego sa svojom familijom. Ono kad jednom nedeljno. Kad te nisam pustio da uđeš na vrata, jer je rekao stikno bilo... Desilo se jednom, da, i kaže ne, ja kažem, jel možeš, a ja nosim vama darove i zauzete ruke. Koki, jel možeš da vrata? Hoću, bolimo, otvori sam. Ne, rekao sam, to mi je rekao. 10% hoću, otvori sam. Ostavi na carinu. Kako može meni portir da kaže, dobro, otvori sam, ja zvezda BK televizije, tad u to vreme. Nisam gledao BK. Zvezda sportske redakcije, bre. Vjerujem. Maska nedelje. Pa ne išao Hugo i Hugolina, brate, kod mene na televiziji, išao Idol čuveni i on meni kaže otvori sam. Kaže meni portir otvori sam. Pa nema to smisla. Ja sam tad zapamtio i zato ga kinjim stan. Nisam mogao spustiti noge sa stola. On je odmah primetio da... Jelena kaže, ostavite banjce na miru. Jelena, ja jedini čitam ovo, tako da jedini mogu ovo i da vidim. Da, mi smo uskraćeni za Vox Populi. U redu je, da, vi ste uskraćeni za Vox Populi, nema velikog ekrana. Tako da on selektivno... Ja njima nisam dao veliki ekran, da. Ništa ne preskačem. Naučio na BK. Ništa, da, tamo sam imao promptera, tako i ovde. I radio na BK sa sadašnjom glavnom odgovornom urednicom Tanjuga.
Smiki potkopava iznutra. Nisam radio, sa Manjom nikad nisam radio na Beka. Ne sa Manjom, verovatno misli na ovu što je Masku nedelje vodila. Koja je Maska nedelje? Ono što se trebalo... A ne, ovo malo što je vodila filmski program, što je sad... Ne bre! Željkova žena. Što su napravili kao utisak nedelje, ono glasanje, pa su menjali nešto. Ne. Ne bre, pa mala što je radila film na Beka... Ona plava, brate. Ne, Nataša, ne. Nije Nataša. Ne. Nego... Pa ona je vodila tu Masku. Ma kako se zove... Mi smo zvali. Bila Maska, ne, to je Slađana. Mogu da ti puše, Dejana. To je Slađana. U Masku nedelje. To je Slađa. To je bila Slađa. Ne, Masku je vodila možda Nataša, a Slađa je vodila ono odmah iza vesti, ona neka kratka emisija. Nije Slađana Adamović, nego Slađana... Ne, to je, izvini, sad skačem. Ovo je evociranje uspomena kada su pitanju mediji koji više ne postoje. Kad smo uzeli titulu košarci. Zar se nije povampirio Beka? Ne postoji, mislim, postoje malo nešto. Zadnje što se ja vidio je kada je Bogoljub uživo prenosio sahranu svog brata na YouTube-u. Pre godinu, dve. A to je preteča podcasta. To je bilo spektakl. To je preteča podcasta. Baš ono bilo je emotivno, ali dobro kadrirano, lepo, sve profesionalno. Nije mu teško bilo. Radio sam vidi se da ima iskustva. Zaremski, tadašnji direktor programa ili šta već, video je jednu naučitu devojku Nadi Ciganli na rolerima i onda je rešio da je dovede i zaposlio je, i onda je zaposlio u filmsku redakciju i ona je radila onu emisiju o filmu. To je sadašnja žena Željka Joksimović. Ovo je bilo glasanje... Direktorka Tanjuga, vlasnica Tanjuga. Sećaš se bre, bila je neka Maska nedelje ili tako se zvao. Bila je Maska, tako je. To je Nataša vodila. Pa je Olja Bećković tužila njih zato što su joj pokrali konci. Nije to bilo na BK. Hit shit. Ne. Nismo imali mi takvu emisiju, ne. Jeste. Ma nije ovo bilo. Nije na BK. Pa su promenili ime. Nije na BK bilo. 100%. Ma jeste, ja ti verujem. Bilo je neko ime, evo neko će iskopati. Ili možda je bila Klopka. A ne, Klopka je bila posle, a isto je radila Olivera i na BK. Sportski program su htjeli da kopiraju italijanski. Ništa kopirali. To je zato sam ja bio tamo, zato je tako izgledao sam. Vizualno, brate mili, pa nego šta? Ja se ne stidim toga, ja sam taj fazon. Da li bi još jedan monitor od 27 inča rešio problem crtanja, odnosno čitanja Vox Populija za eminentne goste u studiju? Naravno. Pa hvala, ali bilo bi previše. Što umjesto katane? Ima, evo i za mene je. Samo nismo uspeli da ga povežemo. Ali hvala, može i za Kokija da stoji, da. Kada će biti nova Gregolijada? Da li je odsviran kraj iste? Nije odsviran kraj iste, nego čim se završe olimpijske igre, vraćamo se redovnim aktivnostima. Olimpijske igre utiču na Gregolijadu. Utiču na Gregolijadu i na Kokorušijadu. I Plima i Oseka isto. Ali olimpijske igre... Ali to je sve zbog meseca. Čekaj, i ljetne i zemske olimpijske igre. Evo ga moj drugar Dragoljub, kaže Smiki, ne daj se generacijo. Leti sam ja u Buljarici. Bravo. U Los Angeles? Ne, u Buljarici. Pa dobro, ali u Los Angelesu su igre. Ne znam ja gde su igre, ja znam gde sam ja. Leti. Jesu bile igre bez granica u Buljarici? Bilo su radnički igre po onim kampovima tamo i sve. Dobro, to je drugačiji naziv za original. A misliš, a gde su bile igre bez granica kod nas u Srbiji? Ajde. To je za 1000 bodova u Gregolijadu. Kruševac? Ne. U Srbiji? Da. Velika Plana? Ne. Niš? Smederevska Palanka? Nije Niš. Beograd? Nedovoljno. Banjica? Nedovoljno. Ne. Taš? Da. Na Tašu? I još jedne. Ne samo jedne. Duca Marković vodili jednu i drugu. 25. maj? Ne. Isto Beograd? Ne. 14. jul? Novi Sad? Ne. Buljarica? Majok? Ne. I Marko učestvuje. Pirot? Ne. Ovo je glupo. Dakle, Tašmajdan, bazen Tašmajdan, tamo sam bio. I... Sad pogađamo nešto o čemu nemamo pojma. Znači sad samo... Možda nas lera ko mlade majmune. Nije, što isteklo vam vreme. Ne, nije Beograd, Vrnjačka banja. Vrnjačka banja, da ima tamo bazen. Ja, jeste, da, u Vrnjačkoj banji su bili. Da. Zvuči logično. I imamo u glavi neke... I Ivona nam se uključila, kaže, Donji Milanovac, nije Vrnjačka banja. Zemun, prve igre bez granica. Munze konze. Aranđelovac, ne, Vrnjačka banja, bravo Pedar Čeka i čovjek vozi 74 i kuca. Nemoj aman čoveč. Pa možda je Vrnjačka banja, Dejan Dokmanović, bravo, slušajte nas. Verica Bradić nije. Nisam zakačio Vericu Bradić, nisam radio, ja mislim. Pa on je radio sve. Nisam. Ja nikad nisam skapirao ko je Verica Bradić. Verica Bradić to vodi sad hit shit. Nikad to vidio u životu nisam. Pa to ono što ide paralelno sa utiskom. Ne vodila je 7 TV dana svoje vreme. Ni to nikad nisam gledao. Kako je moguće?
to na RTS-u, tu kultnu emisiju. O najavi programa. Od 97. Kultna emisija o najavi programa 7 TV dana. Ja mislim subotom u 2, jel? Tako nešto, za vas 7 TV dana. Ja RTS ne gledam od 97. jebote. Ne, uopšte. Čekaj, Boki iz Švedske kaže, Smiljan je Bogoljubo, sve bi dao za Bogija. Znači, Bogija, niko ne sme da dira, za Bogija bi, znači ovako vrat, Bogoljub Karić, mi smo na Bogi, oni ja smo na Bogi. Jesam vam ja pričao, on je tvoj Bog. Jesam vam ja pričao jednu zgodu iz lifta, u zgrade aeroinženjeringa. Ne, nije. I tehnički ulaz gde on parkira Majbaha. I sada dolazi sa svojim obezbeđenjem Bogi i javlja se svima onako, oni ulaze, ćao, ovo, ono, i dolazi, pored staje ovako Ašok Murti, dolazi u goste. On nema pojma o kome se radi. I sad ulazimo svi u lift. Kome nema pojma? Pa Bogi ne zna ko je Ašok Murti, ali Ašok Murti stoji tu. Pa zato što dolazi na televiziju. I sada vrlo je važno... On treba da zna svakog gosta tamo. Pa u principu, ali da je barem znao da zaćuti u tom trenutku, ali čovjek je hteo da bude malo onako, kao domaćin, pa nešto kao malo šaljivđija. Ko Toma kad je rekao doći će žuti ljudi? Pa recimo, preko Drine. Tako je. Da. Ili piće vodu iz Drine. I došli su. Tako ali on je bio prorok. Znaš, to je kad pokuša, to je taj divan osjećaj kad neko pokušava da bude uljudan, a ispadne neviđeni idiot i rasa. Ovde se u ovom liftu koji je išao na 3. sprat se to i dogodilo. I to je trajalo jako kratko, jedno 15 sekundi je bilo mnogo neprijatno. Pa reći što je rekao. Ušli smo u taj lift, ulazi Ašok Murti i pojavljuje se Brica, malo tamnoputi Brica, Rom, koji je prijatelj Bogoljuba Karića. Ašok Murti je model. Ašok Murti je stilist. I dolazi u goste Šio mi ga Đura ili Đura, kako se zvalo to nešto, i oni u liftu, i sada ulaze odvoje i sada kreće komunikacija između Bogija. Desi, pa on pozdravi ovog svog drugara, Bricu, kaže, idemo sad da se a šta je, povao si malog da uči, zanat. I pokaže Ašoka Murtija. A čovjek ovako u delu proguta kredlu. I samo ovako gleda u vrat. I svi smo začutali. Svi smo začutali, meni bilo neprijatno. Onako, ja bio čovjek koji radi program. Jedva čekam da se vrata otvore. Ašok Murtija u ćošku stoji. Čovjek ne zna šta ga je snašao. Čudo i tebe nije Mogu. Dobro, mene se seća zbog sportskog programa. Tako da je to u redu. Mene zna. Možda je tebe... Ali za ovog kaže, a šta je pobosi malog da uči zanat? I toga se sjećam kao danas, znači to je nešto. Zato kaže, Bog je ne dirati. To je to. Rasista veliki. Da, kostimografije. A šta je danas i šta radi Ašok Murti? Pa ne znam, nemam pojma, ali sam ga video skoro. Isto je stilski obučen. Gde su šta rade? Ja uvek sam želeo da kažem Ašoku i to sa jednog, dobar dan Ašoče. Ašoče, to je ovako, zvuči mi malo onako super. Ašoče. Pa kažeš dobar dan Ašok. Dobar dan Ašoče. Izvinite Ašoče, zove vas Bogoljub u kancelariju. Što moraš da... Pa nešto mi to, da mu kažem Ašoče, nešto mi to me tera. Srpski jezik je što moraš da koristiš to uopšte? Mene tjera neki vrag. U tom, kao u pesmi. Ne, Ašoče da mu kažem to. A što? Pa ne znam, nešto. Jel ti smešno njegovo ime? Malo mi smešno. Zvuči kao Ašovče, Pa misliš... Ima nešto, imam neki poriv to, mislim, da uradim. Ne mogu sad da objašnjavam, imate vi razne stvari. Neko voli roze gaće ko Kokoruš. Ili uzori ko Gregović. Ili nešto slično. Pa dobro, mogu, znaš kao, kad kažeš Smiljan nije baš... Onako, Pala Kićenka za alko se uvek treba podržavati jutarnju kapljicu, samo vas slušam, kaže Bunjevački. Nisam obratio pažnju, pričajte vas dvojice da obratim pažnju malo na Buđelar, to je jako važno, osim ove koverte. Sad ima, mnogo je vruće ovdje. Mnogo vruće, a ja ovom kovertom moram malo da se ovako... Prigovara nekome što se zove Ašok. Što je dobro, ova koverta je debela koverta i onda mogu da se da mašim. Ašok normalno, verovatno Ašok ima... dobar dan Ašoče, to je baš vrhunski. Čak da ima, šta znači Ašok? Pa Ašok je ime, bro. Neko značenje. Ašok. Napiši Ashok, indijski. Ašok. Pa dobro, znači ismevaš se. Ne ismevam se, ja možda znači nešto. Čekaj, to je indijsko ime, jel? Pa ne znam da li indijski, ja mislim da imam možda poreklo neko indijsko. Ašok Murti. Ili turski. Možda turski ili indijski. Ne. Sanskrit. Eto, vidiš. Ašok je... I šta znači Ašok? Muško ime. Da. Sanskrit, Indija. Indija, ipak sam u pravu. A u prevodu znači... Slobodan. Oslobođen od grif, je tuge. Od patnje. Od patnje, znači nije Tugomir. Kako bi se to... Kako bi bio oslobođen patnje i tuge. Ne Tugomir. Ne Tugomir. Ne, to bi bio Veselin. Koji potiče... Veselin.
A je ne, a šoka znači sorov, tuga. Ne tuga. Pa to je Veseljak. Pa da. Veljko Veseljko ili Veselin? Veselin, brat. A šta je Murti? Pa Murti je prezime. Pa Murti je prezime, a možda ima neko značenje. Pa nema, to je možda je po ocu. Znači ono isto pa ide obično je po ocu. Obično po ocu. Prezime ide. Da. Ne znam kad su Indi smislili. Eto. Saznali ste sada, poštovani slušalci, i nešto novo, a to je odakle je poreklo imena, recimo, gospodina Ašoka Murtija. Ja se nisam sprdao, već je to jedna trivija, jedna crtica iz života, kada ste u blizini. Od Murat. Ipak, od Murat. Da. A tu sad ima tursko od Murat pa u ne mora da znači, možda bude to i persijsko i kako se zove, i arapsko. Jer pa od nekog Murata. Sad ne mora da bude Murat koga je ubio Obilić. Možda bude Murat neki 57. Koje je carstvo prije Engleza? Da, ili Patrik Muratoglu. Došao mnogo kasnije i Francuzi. Da vidimo ovako, šta kaže Buđelar? Ništa. Buđelar kaže Momčilo, Dragana, Vladimir, Maja, Zdravko. Lepo. I jedan Marko, koji je ovdje... Morao bi malo program da bude zanimljiviji. Evo ja predlažem temu. Šta da bude zanimljivije? Otvori temu, ajde. Evo teme. Otvori temu, ajde. Pošto sam čitao ja čekam neku zabavnu temu da krene Vio Veranu. Ej, da, Veranu. Pa nisam ja čuo. Čovek, 1% ljudi u Srbiji zna ko je Veran. Kad je trenutno, kad ukucaš Veran u pretraživač, Veran je najvažnija tema, da Manja i Veran, to su te najvažnije teme. Pa to je zato što čitate govnoide. Nemoj tako da se obraćaš tabloide, posebno izvinjavam se slušalcima Radio Slobode u Kraljevu. Pio rakiju. A nije, ali stvarno, čitate gluposti. Čitate neke tabloide, da ne kažem govnoide, čitate Twittere gde vas ljudi zasipaju glupostima. Truju. Sa besmislenim temama. Ja sam zato čitao prave teme. Susret sa vanzemaljcima u bivšoj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Nemoj to, brate, to na Instagramu ga čitam. Bivši piloti u MiG-u 21 krenuli iz Batajnice i dogodilo im se neverovatno čudno na nešto na nebu. Nešto sigurno. I onda su na nebu videli čudne stvari i svetla. Pa naravno prvi susret ikada na tlu Evrope, odnosno iznad bivše Federativne Republike Jugoslavije. Ne to, nego. Ajte, molim. Evo ga Nestorović za sirotinju. Kad ti balan dođe vanzemaljac i hoće da se opodi, hoće da proširi vrstu svoju. Evo, tu smo mi. Ako ove fotke, a tražili ste sad u Obneo komjunu, nisu zaslužili. Ukoliko želite ufuru komjunu, pišite samo ovde na 065886999 i kažite ja bih u komjunu i uz to priložite 50 evra. Hvala. U dinarskoj protivvrednosti. Šalim se, naravno. Ali bi bilo lepo. I evo čoveka sa ovim zaraznim osmehom. Ja? Ne. Ja? Mare. Evo ga Mare. Ko je Mare? Čeka Marko. Ima ona Runi Mara, ona glumica, ona je seksi. Evo ga. Ko? Runi Mara. I to je to. Kako se piše? R-O-N-E-Y Mara. Runi. Kao Wayne Rooney, ja. Runi Mara. Onako baš je seksi. Je mu to čerka? Ne, ona je čerka vlasnika Giantsa. Brate, pa... Da, od Violeta sam dobio. Ili joj je deda vlasnik Giantsa ovih u NFL-u. Jeste gledali finalu? Jes. Vidjelo se odmah. Seahawksi su mnogo jači. Pa jači su, imaju jako odbranu. Ne mogu, ali. Svi slome zube na njima. Patriotsi su ušli u finale zato što se povredio Bo Nix, inače bi ih Denver odvalio. Pa možda i ne bi, imali su dobar raspored. Imali su prvo super raspored u samom prvenstvu jer su igrali sa slabijim. Ne. Sa slabim timom su igrali, ovi koji su ostali. Provukli su se realno. Oni to naprave tako svake godine da ko je lošije završio, igra sa lošim timovima sljedeće godine. Da bi moglo malo se iznenaditi. Osvrt na američki sport, američki fudbal. Ali bilo super plesačica na poluvremenu. Nisam očekivao da će Bad Bunny. Ja to nikad nisam slušao. Prvi put sam ga vidio. Pa kad mumla ne sviđa mi se, ali oni kad sviraju latino, salsu... To ti je latino pop. Da. To je ko Shakira. Sve vreme sam očekivao Shakiricu da mi se pojavi. Smisao života svakog pevača je da se pojavi barem jednom na Super Bowlu, tako? Ne. Tako kažu. Ne znam, da mu plate. To je najprestižnije. Pa to je američke proseravanje, da prosti.
kad već moram da se izražavam ovako, gde Amerikanci misle da je Amerika centar svega i da se sve vrti oko njih. Ali kamera snimila snimili su perfektno. Znaju da snime. Pa dobro, znaju da naprave spektakl. Sti gledao otvaranje olimpijskih igara u Pekingu. A dobro, ono je bio. A što da se malo jiu-jitsu pokvario kompjuter? Sve bi se raspalo. Kada smo kod kvara na kompjuteru, to se upravo dogodilo. Viber crko. Gde? Na laptopu. A dobro. Da. Više ćemo pričati o Mirci. Pa ništa, da, nego hteo sam malo Vox Populija, dosta je ljudi pisalo sa strane, a ne samo u grupi. Ja hteo da pitam ili ide neko na studentski protest večeras u UB. A UB? Da, kod gospodina Glišića. Jeste. I idu namerno studenti u posetu gospodinu Darku Glišiću, jer je on centralna figura grada Uba. Predvođeni Beogradskim sindikatom, Biće svačega. Lepo je to kada čovek, kada studentska lista konstantno pušta da im na svojim njihovim skupljanjima peva čovek čiji je brat SNS-ovac, predsjednik Vinče, Feđa Dimović, brat mu je SNS-ovac, rođeni brat, direktor Vinče, čovek koji je branio Nebojšu Medojevića na sudu od organizovanog kriminala u Crnoj Gori. Je li Nebojša Medojević stvarno bio organizovanom kriminalu? Kako nije čovjek, evo ga prsu, to srpska struje, srpski kriminalci ovdje. Pa ne znam, nisam upućen uopće. Pa je tu onda onaj isti drugi, kako se zove, Škabo, ili kako se već zove. Dobro. Koji ima pravoslavnu fondaciju, pa se udružio sa Porfirijem. I to je super na studentskoj protestu. No dobro, to je samo muzika. Ne može Kesić, ne može Bjelogrlić, ne može Evropska unija, ali može 5 puta jebeni Beogradski sindikat. Evo, izvinjavam se na ovom rečniku. To je rečnik jednog opozicijonog lojaliste. Duvajte ga. Ja sam namerno duvajte ga. Morao sam da kutam Koštunicu. Namerno sam okupio ovde. Da biste sada vidjeli kakva je razlika između jednog, da kažemo, razgovora, jedne tople, umilne reči. Ja sam svoje rekao. Čoveka koji podržava studentsku listu poput mene. Čoveka koji podržava opozicijne Lompara podržavaš. Pa Bože ne. I podržavaš da idemo dogodinu u Prizrenu. Trećeg. Podržavaš dogodinu u Prizrenu. Pa dogodinu u Prizrenu možda ima različite podržavaš Danicu Crnogorčević. A što je Danica Crnogorčević? Pa pevala sa Beogradskom sindikatu. A što bi morao da podržavam ili ne podržavam? A podržavaš omiljeni bend Malog Danijela. Oni se bave muzikom i ja nemam ništa protiv toga da li se to nekome privatno dopada ili ne dopada. Dobro, znači da ti ne smeta ti ni što Danilo ima VIP lož na njihovim koncertima. Pa ne smeta mi, ne. Mali Danilo. Ne. Hoćemo kad smo kod muzike. Pa kao kad bi sada ja imao nešto protiv vlasti i protiv trenutnog ustrojstva u fudbalskom klubu Crvena Zvezda, svakako da, kao i u bilo kom drugom sportskom kolektivu. Ali u studentsku listu ne dovodi se u pitanje. Da bi to trebalo da se... ne može ni proglas na studentsku listu. Ali može Beogradski sindikat. Ali to nije ništa može novo. Čovek, može Lompar koji je držao promociju knjige Ratku Mladiću. To može. Da, može. Jer je on profesor fakulteta koji je jako uticajan i u Srbiji među studentima u blokadi. Sve može u Srbiji. Možda je stručna knjiga. I zato u Srbiji 69% ljudi podržava Putina. Jedina smo crna rupa. Ja želim te podatke da znam. Evo ti Galup istraživanje. Poslaću ti. Ima 69% ljudi u Srbiji podržava Putina. Znači, kad ima cela mapa Evrope. Prslo društvo. I onda im samo sam ja normalan. Ne, znači, daleko od toga da imam išta pozitivno da kažem i o Đilasu, i o Veranu, i o svima njima. Ali, ljudi, oni nisu problem. Nisu problem, stvarno. Oni su najmanji problem. Oni su manji problem. A kome je problem koncept Beogradskog sindikata? Kad Beogradski sindikat, da, ali godinu dana unazad peva. Odnosno, tačnije muzicira na protestima i ništa se nije dogodilo, a da to nismo primetili i to je u redu.
ali da je napravilo neki problem, odnosno neki kuršlus ili je napravilo bilo šta. Nije, zato što je to nova normalnost. Ali normalnost studentskog pokreta. Pa nije nova normalnost, da su preuzeli Rusi, nego postoji i pre godinu dana. I državna bezbednost. Ko kaže to? Meni to tako liči. Pa, ja ne mogu sa sigurnošću ništa da kažem. Narativ se pojavio od strane jednog dela opozicije. Ja nisam opozicija. Ali ti uzimaš taj narativ opozicije koji se pojavio u posljednjih mjesec dana. Ne govorim o Demokratskoj stranci koja je u studente, nego govorim o ovom delu opozicije koja se potpuno okrenula ili se odrodila od svoje sopstvene dece, odnosno studentske liste, odnosno studenta u blokadi, jer studentska lista ne postoji. To je ona greška u tvom načinu razmišljanja, jer smatraš da postoji neka studentska lista o kojoj se priča u ovoj, pa nema studentske liste još uvijek. Neko hoće da izvuče, ne zna se šta je studentska lista. A šta onda znači Beogradski sindikat? Znači da lista, odnosno tačnije da može opozicija namerno protura sada priču o nekoj studentskoj listi, o nekom Milu Lomparu. Ja govorim sada... Jel se Milo Lompar pojavio kao govornik? I to nema nikakve veze, pošto je profesor Beogradskog univerziteta i profesor Filološkog fakulteta. I normalno je da se pojavi 28. juna. Ima još 50 takvih. Nema još 50, Milo Lompar je jedan jedinstven. Imaš i ovu Bakića. Ne, imaš 50 profesora filološkog. Ali ovo je bio studentski protest 28. juna na kome je bilo više desno orijentisanih govornika od bilo čega drugog. To je taktički bilo, tako je. A mi ćemo sada prevarimo nacionaliste. Ne, bio je praznik nacionalni. Nego je takav nacionalni praznik, versko obojen i tako dalje. Pa nisu mogli boljeg od Lompara da nađu. Pa dobro. Nik se nije pomdio. Ja bih voleo da smo mi o tome pričali tada kada je Lompar bio. Ja sam pričao odmah. Ali ne, i Lompar niti je... A što može Lompara, ne može Kesić? Ko kaže da ne može? Pa su ga jednom je pričaju i sklonili su ga, rekli su ne može ni Kesić, ni Bjelogrlić, ni Zastava. To je bilo u Novom Sadu. Tako je. I od tada ne smiju više se pojavljati. Dobro, ne da ne smeju, nego jednostavno... Ne smeju, nego nisu govornici. Oni su tu, nisu govornici, ali ne zašto bi bili? Nije ni bilo nekih mogućnosti ni kasnije da bi rekao od njih od javnih ličnosti... Što da bi bilo lepo bio da je Kesić pričao umjesto Lompara. Ali možda postoji jedna druga teorija. To je bilo, apropo onoga što si malo prije rekao... I nakon toga se mnogo stvari izdogađalo koji idu na... Pa nije baš mnogo. Studentskog protesta i svega. Posle Vidovdana se od strane studentskog protesta desilo jedno veliko ništa. Zato je i ovaj vakum nastao. Nema vakuma. I u vakumu se onda svi krenu mrdati. Nego 11.5. 11.7. Naravno, da. I da vidim šta se dogodilo s Viberom. Apsolutno. Pazi, meni da kažeš da će studentska lista da izađe, da će njoj budu svi studenti, da će svaki fakultet da izabere po jednog na plenumu, sutra bi ih glasu. Ali da meni Kavčićeva advokatica u Utisku nedelje objašnjava šta misle studenti. Kada to bilo? Pa sad u zadnjem Utisku nedelje. Pa dobro, mi smo o tome otvorili i pričali. Ona devojčica koja se toliko žrtvovala i sve. Tako je. I izađe tamo. I onda, šta podržavaš? Što umjesto nje govori Kavčićeva advokatica? Ne, nije ona sve si pogrešno. Nego šta? Ona ne ume da odgovori na prosto pitanje. I onda ona nema šta da odgovara u emisiju koja je pozvana kao žrtva stradanja. Nije žrtva, tako je. To je najvažnija stvar i to je osnovna razlika između nekoga ko te pozove u emisiju i bezobrazlo kad te pozove u emisiju ako ima nameru... Olja Bečković je bezobrazna. Tako je da jeste, naravno. Znači Olja Bečković radi za Vučića. Ne znam ja da li Olja Bečković radi za Vučića, ali u toj emisiji... Znači ona je neprijatelj student... Tako je, pokazala je u ovoj emisiji... Ko je prijatelj? Osim Beogradskog sindikata i Lompara. Svi su prijatelji, brate. Ko je ostao? Imaš 60%. Jeste, tako je. I treba da bude. Dobro. Ko je još prijatelj? I svi ostali, brate, intelektualci, sva ostala elita... Daj mi imena. Zašto bih ti govorio ja imena? Osim Kavčića, Lompara i Jova Bakića. Evo, ovo je klasičan lojalista koji samo sluša ono što jeste narativ koji je pušten da bi se minirao studentski pokret kao takav. Ja ne miniram studentski pokret. Da, miniraš. Ja hoću da znam šta jeste studentski pokret. Nema potrebe ti da pitaš ovde šta jeste i nema potrebe da ti ja da znam za šta glasam. Moraš biti malo strpljiv. Ni za šta još uvijek i moraš da budeš strpljiv, tako je. I tako je. I još crnogorski dolazi ovde da protura 40 godina puše istu priču i sada opet.
I sad će opet da padne na istu foru. Ko puši istu priču? Puše istu priču 40 godina. Ko je? Pa studenata nije bilo pre 40 godina. Bilo je. Nije. Bilo je u vidu Koštunice. Progutajmo Koštunicu, zato što tako ćemo privući desnicu. Da, pa bolje. Pa jeste i ovo je otprilike to sam htio reći malo. Progutajmo SPS, jer nam treba da bi... Progutajmo crtanje Ratka Mladića, progutajmo da ne može da ulica da se zove Maršala Tita, ali može... Niko ne guta Ratka Mladića. Ne može ulica Maršala Tita da bude, ali može spomen kuća Draži Mihajlović. Pa ko je za to kriv, studenti? Ne, nego ja kažem, moramo da ćutimo na to. Niko ne ćuti. Svi ćutimo. Svi smo protiv toga. Zato kada bude došla sloboda, toga više neće biti. Biće svi oni počišćeni. Šta će 69% ljudi koji veruje Putinu kad dođe studentska... To se mora na neki način mijenjati, ali moraš mijenjati iznutra. Ja kažem, mora polako. Problem je što se ovde misli da je skidanje Vučića i gotovo. I gotovo. Nije. Ko to kaže? To je... Naravno da je rušenje sistema ono što je najvažnije. Mislim, to je opšte prihvaćena stvar. A kako ćemo državu posle da stvaramo? To je opšte prihvaćena stvar. Ti se prijavi pa ti stvaraj državu. Znaš, mi si postavljaš pitanja koja nisu odgovoriva u 15 minuta nekog programa, kao što je internet radio. Tako da, mislim... Ja postavljam pitanja koje treba da se postavljaju. Da meni pitaš ili... Pitam, pitam, ja najviše pitam samog sebe. Ne mogu da pokrenem komp i nerviram se, ajde. Ne pitaj me, hali gali hali, ajde. Hoćeš puštiti, koja je sledeća pesma da javim? Ne pitaj me. Zašto živim? Zašto živim u kafani ja? Možeš ti nešto novije da... Našoj zvaničnoj Facebook stranici. Evo, malo smo se smirili. Poslije kraće tuče, bila je dobra tuča kako se pa dobro, zato služi radijski etar. Da, dobro smo vas razdvojili. Za debatu, pa nije sva sreća došao advokat, pa on vuko tebe. Pomeri nogu samo malo. Tako. Ja se u životu nisam potukao. A ruvali ste se? Nikad u životu. Čekaj, nikad nisi se dofatio s muškarcima. Nikad nisam udario nikoga u životu. Vi ste kad ste mali bili, imali ste hrkljuš, normalno. Ne, hrkljuš je onako... Hrkljuš je nešto drugo, da. Pričali smo, hrkljuš bočenje. Da. To je kako se zove ona picigin. Picigin. Picigin se igra na moru i u Plićaku i to igra se do oktobra, novembra neki put. I otvara se sada sezona već. Samo je bitno do članaka. Ja sam vidio kod mojih drugara iz Splita da je sezona već otvorena, tako da je bilo valjda toplo ovih dana, ali ono otprilike već od aprila cepaju. Mi smo se igrali lažnog onoga, kako se onaj zove, onaj sport? Lažni kamenih lica. Onaj sport, ono što se, pelivana, lažni pelivana. Šta je to? Pravi pelivance, namažu uljem pa se rvu, a mi smo bez ulja se mazali. Vi ste se peskom, ako ste imali ni pesak, ne, vi ste oni, čime ste se mazali? Džemom. Pa dobro, bilo je skup, džemo voli džem. Skup sport sa džemom, skuplji od karlinga. Da, imamo dosta ovih zapostavljenih slušalaca, ali to je do toga jer je Viber jer su zapostavljeni, šta da im radim. Ne, kaže, drugi takmičari se koriste starim tehnikama, ovaj lik ima neku tehniku trčanja, to je u vezi sa onim što trči na skijama ludilo. Ono kao trči kao brže od svih nas. Ma ima krampone 100%. Rođeni sa skijama. Otvaraju mu se, kad krene uzbrdo, otvore mu se krampone, a poslije mu se uvuku. Ovo odmah kreće sa ja sam lepo rekao. Kao što... Nestorović ne obradije, samo teorije zavera izvlači. Nije, ja sam krenuo priču o svemircima, vi ste me odmah... Nemoj o svemircima. A kad se ljudi zadnji put palili s nekim drugima da nisu ljudi? Kako? Kad su se ljudi palili s nekim, sa neandertalcima, prije 20.000 godina su se zadnji put ljudi palili da imalo nekoga... Na internetu sam vidio Stani, ovo je rekao parili, jedno sam ga razumio, parli. Da bi imalo nekoga proizvoda, da bi bilo onaj potomstva. To je kad puciš Bosance u program. Ja sam vidio tu u South Parku. Dobro. Znači ima. Znači desilo se. Izvinite. Ko zna šta se dešavalo od onom Epsteinom? Slobodan za Gregovića. Međerić da pročita ili bar posluša pesmu Gdje reče Japan od Marije Bećkovića sa ciljem verbalne kultivacije. Verbalne kultivacije. Jesi čuo? Gdje Japan? Gdje reče Japan? Aj baš da pročitaš, da vidimo naglas. Da bar posluša ili pročita. Teme na Mati, nađio ste Boga. Evo, Marija Bećković. Marija ili Matija? Marija.
Čekaj. Ko je Marija Bečković? Marija Bečković, ne znam, piše tako. Matija Bečković. Biće da je od Matije Bečković, ali ovdje je čovjek... Marija Bečković, može to plagijator. Gdje je Japan, a? Gdje je Japan? Gdje reče Japan? Pa Matija Bečković, kakav je Marija? Pa onda je Matija. Matija, ovako. Poezija suštine.rs. Sa tog sajta ću čitati. Prvo slagalica pa šarenica, dobro. Uvek i o svemu Gregi u pravu, vidimo se u DM-u. Sad ne znam šta je ovo. To Natali. Da, Natali. Jednom sam je sreo u DM-u, sad me ne pušta. Da. I sad morate stalno da idete zajedno u DM. Evo, slabo vidim, moram na daljinu ovako. Gdje reče Japan? Gdje reče Japan? Ja ne trpim kad drugi priča, zamaram se kad ćutim, poštenije je da ti to kažem nego da pričaš. A da te ne slušam, da te gledam u oči kao da te slušam, a da te ne čujem, nego punim usta i smišljam šta ću reći. Sekund. Čim ispregneš... Sekund, molim te, može li to s malo više emocija? Može. Ajde. Gdje reče Japan? Ja ne trpim kad druga priča, zamaram se kad ćutim, pošto nije da ti to kažem, nego da to pričaš, a da te ne slušam, da te gledam u oči, kada te slušam, a da te ne čujem, nego punim usta i smišljam što ću reći, čim ispregneš jezik i poturiš priču. Barem meni ne treba zaboriti kako to ne valja i kako bi bilo pametnije ponekad i drugoga čuti. Koliko bi bilo bolje da sam drugčiji. Bilo bi bolje za drugoga, ali za mene ne bi. Svak misli što je za njega bolje. Jedino bi moga slušat kad bi moga nekako sam ispred sebe stati i sam sebi pričati iz početka. Ne sviđam se ja ni sebi. Meni je to najmanje milo. To i mene zbunjuje. Niko to ne mrzi koliko i ja. Mene to najteže pada. Tu sam ja najviše oštećen. Ali, zar da čekam da oštete priču, da je ni Bog ne bi moga popraviti? I kad nešto pitam, ovo još traje, ja mogu sad ovako i dalje, nastavim. Dobar si. I kad nešto pitam, odgovor me ne zanima. Činim se čuo, a ne čujem. Znam šta bi čuo, ne tiče me se šta ko misli, nego što ja mislim. Ne znam što ja mislim. To jedino ne znam. A što misle i znaju drugi, znam koliko i oni. Da ti nešto kažem. Pre nego počnem govoriti, rado bih te slušao, nema zbora, samo kad bi morao. Da imam kad. I da sam bio bez jezika. I da mi nije poznato pre no što počneš. I šta bi reka i kako bi završio, ode ti eho. Ali kad ćutim, ja govorim u sebi. A on, da završavam, ima još koliko hoćeš. Vidi koliko je. Nemoj stani, aj dosta. Dobar si bio, odličan, stvarno. S razumijevanjem sam te slušao. Rijetko kad slušam nekog recitatora. Ne, nego naravno učenije iz ove pesme je da treba konstruktivni dijalog. Da je potreban konstruktivni dijalog. Imali smo, nego ja ne mogu dođem do reči. I da Matija Bečković kaže, ja bi tebe slušao, ali brate, toliko si dosta da po neki put odlutam. Ja samo ću čovjek kaže lepo onako između redova, kaže, brate, nemoj da ga daviš, nemoj da ga topiš. To meni. Ali ja bi te... Da, ovo je bilo meni upućeno. U prenesenom značenju. Da. Ovo je bilo meni upućeno. Brate, ja razumem zašto. Nemoj mlade da kritikuješ toliko, pusti ih, neka oni uživaju, imaju svoj način razmišljanja. Mi to ne možemo, da dokučimo. Ne možemo da ih dokučimo, mi smo spori za njih i mentalno i bilo kako drugačije i zbog toga bi samo trebalo da ih pustimo da plutaju na toj površini, dobro znaju šta radi. U ovih 14 meseci su to lepo odradili, da li se oni druže ili slušaju Beogradski sindikat ili ove ili ono, barem na kraju kada bude, i ako bude bilo te liste i kogod bude bio na toj listi, ako ona ima 60% šansi, a imaće da dobije ovaj šljam i ovaj ološ na tim izborima, bravo, brate, idemo dalje. Jel, a šta misliš, kad bi sad spustio sa leteći tanjir? Znači jednoumlje, dobro. Jel? Nije jednoumlje, ne. Kad bi se sad spustio leteći tanjir. Ti imaš i opoziciju, ti glasi za opoziciju. Pa znam, ali opozicija... Vidi, izađu iz letećeg tanjira. Evo, ja od sada postavim studentski svedok, evo. Ne mora...
Pa nije to sad... Ali to sad treba da botujem da se opozicija skloni. Ne, pa niko to ne radi, nego opozicija sama radi protiv sebe. Ali on je to prepoznao, Gregović je to prepoznao, mnogi su prepoznali. Ne, da se razumemo, bole me dupe za opoziciju. Ali zašto? Opozicija je potrebna svakom društvu i kao što je potrebna i ovdje. A mi glasat ću za nekog od njih. Ali ona radi pogrešne poteze jer smatra upravo studente većim problemom za njih same u političkom smislu od Vučića i Srpske napredne stranke. Pa ne mislim. Pa u ovom trenutku da, tako se ponašaju. Pa dobro, zato što... To je narativ koji se javlja, jer oni kritikuju samo studente, a ovi su zaboravili da kritikuju. Kao to se podrazumeva. Pa i ovi nije su... tako. Pa ne znam, razumeš? Da se sad spusti leteći tanjir. Svemira, dođu. Dobro. Dođu, spusti se. Ovo je fasciniran je falosima, letećim tanjirima i vanzemaljcima i neandertalcima. A ti ne znaš ko će izaći od nas. I Majama. A gledaj, imaš sad iskustvo kako se sve ubrzalo iz zadnjih godina. Sad imaš AI, sad ti oni mogu adult content da ti smisle... Ovo je mnogo važno. Snežana, znači Snežana je carica, hvala puno. Ko je Snežana? Ali Snežana, naša slušateljka očigledno, koji se dopada ono što radimo. Što ja? Ovo je sad na moj komentar. Aleksandra, Zdravko, Maja, Vladimir, Dragana, Momčilo i tako dalje, naš dragi Marko, Jelena i itd. Ti vanzemaljci su dosadni. Samo kreneš da pričaš protiv studenta i samo kreću SNS-ovci da uplaćuju. Pa to je onda možda to dobro. Idemo dalje. Vox Populi, mnogo je važno. Mi mnogo pričamo. Ašok Murti je moj zemljak iz Šapca. Otac mu je došao kao inženjer iz Indije da radi u Zorki. Legenda. Znači, pa normalan čovjek nema ništa smešno u tome Ašok Murti. Dobar dan, Ašok. Niko nikad nije rekao. Pa on se smeo. To su dobro primijetili. Zašto? Pa smeo si se na Ašok. A dobra je priča. Bilo ti smešno. Ne, dobra anegdota. Ja bih volio da ga osvoji Mašoče. To mi je od uvek bilo. Pa što, ne razumem zašto je to. Zašto? Pa nije, pa onako. To je malo ni podaštavajući. A nije, nego dragi Jašoče, ono kao nešto bih ti rekao. To je taj fazon. To ko što bi ja hteo da jednog dana dovedem Kusturicu ovdje da mu kažem dobar dan, Nemanje. Pa to, evo to, neki poriv, nešto, čisto onako, ljudski. Ja bi pozvao Leu Kiš u goste i rekao, Lea. Jeli Lea, kad će Kiš? Leo Kiš, od svega, brate. Ja ona prva napomet. Može ona... Ne znam kako Lea Kiš izgleda. Ja ne znam kako, znači, ko su ti ljudi uopšte. Lea Kiš, Verica Bradić, ko su ti ljudi? Šta ovaj Brakuš šalje kabine direktora, ko su ovi ljudi, bre? Dr. Slavko Dimović, nauči savjet. Spamuje. Ne, spamuje, da. Ne znam šta je i koji ovaj lik. Ne znam šta je i koji ovaj lik. A zašto pričate o meni kada nisam prisutan? Evo, to je pitanje. To sam ja rekao. To je nevaspitano. Ja sam te branio. Nije Aleksandra, nego Aleksandar Klubek. Predlažem objektivnim slušalcima da povećanjem broja uplaćenih Kićanki bojkotuju današnju katastrofalnu emisiju Bez mene. Emisija je vrhunska i to pokazuju Kićanke. Gregović je u pravu, dobro. Pala je Kićanka. Ko je rekao da je Gregović u pravu? Za Bensedin, Aleksandra Klubek. Ko je rekao da sam u pravu? Samo to da bereš ko je moj svedok. Da ima makar jednog. Vladan El Gigante, koji to obožava. Eto ga. Moj drug. A u vezi sa sindikatom. Dobro, to niko nije sporio, brate mili. Koji šta je Beogradski sindikat. Upravo je Gregović 100%, niko nije tačnije opisao političku scenu. Baždareni su tako, to je 35 godina trovanja i ja to mogu da razumem. Lompar, Kavčić, Beogradski sindikat je novo normalno, kao i na drugoj strani Bokan, Gujon i tako dalje. Tako je. Ali znaš o čemu se radi? Ja ne pravim razliku između koliki su, da li je veći lopov ili neki... To me apsolutno ne jeste. Ko je lopov treba da ide u zatvor. Ja gledam to ideološki. Meni ideološki pravac u kome Srbija ide uopšte se ne sviđa, sa 69% podrške Putinu, sa velikim nacionalističkim nabojem i tako dalje. Ja sam proevropski orijentisan, mislim da je Srbiji mesto u Evropi, da treba da se okanemo raznih... Ja sam za Kaju Kalas. I u toj konstelaciji... Bravo Gregoviću, brate, Milena M. I u toj konstelaciji meni manje smeta i Veran Matić, i Đilas, i šta ja znam ko već. Ko je na toj strani, a koga vi ne volite, nebitno. Mariniku. Mariniku obožavam, Marinika mi je omiljena. I zeleno-levi front, više njih volim nego što volim
kako se zove, Lompara, Beogradski sindikat i tako dalje. Braki je član Zeleno-levog fronta. Ali kakve veze ima Milo Lompar a preko puta ZLF, PSG ili bilo šta? Pa to su se razdvojili. Lompar je u studente, ZLF je opozicija, a studenti neće da imaju ništa. Ovaj nije političar. Čekaj, Braki je dalje član Zeleno-levog fronta. Niti je niti znamo da će biti na bilo kakvoj studentskoj listi. O tome se radi. Šta god se pokaže. O tome se radi. Kažem. Znači ne možemo da tvrdimo u nešto, a da ne znamo da li to uopšte nešto figurira, postoji. Slažem se i ja kao eventualni budući glasač studentske liste, kakva god ona bila, imam pravo da kažem ono što mi se ne sviđa u delovanju te organizacije. Ja sam, veruj mi, 90% u budućnosti glasač studentske liste. 90%. Osim ako ne odu u teški nacionalizam. Ili ukoliko se ne pojavi jasno druga strana koja je isto opoziciona, koja je nemam sumnju da je opozicija. Ali studentska lista i dalje je meni na prvo mesto. Pre opozicije. Ali ne mogu da žmurim na ono što se dešava. Tako je. I moram da kažem. To je moj stav. Goran kaže ovako: proveo sam celu noć radići matematički proračun stvarnog uticaja onih metlica u Karlinku na brzinu panja. Dobro, mene to interesuje. Pa to se Došao sam do zaključka da sve učesnike tog sporta bi trebalo javno bičevati, kao i sve ljubitelje također bičevati i Kokija, jer sve to je njegovo maslo. To je stvar placebo, to je u stvari oni kobajagi, oni to vrte da bi se nešto dešavalo. One četke. Da. Misliš da oni ne usporavaju i ne ubrzavaju kamen? Ubrzavaju. Ma nema šanse. Da li vi znate odakle je kamen? Poreklo. Škotska. Sa ostrava Skaj. Da, pored Škotske, 16 km. Ovo smo pričali prošle nedelje. Da, nećemo, ali dobro. Pominjali smo to. Gledao sam zanimljivu emisiju. To je potpuno Zato što je karling najskuplji zimski sport. Znate šta sam ja provalio? Da oni karlinzima imaju baterije, Duracell. One zeke što trče. Da. I oni trče kad ona krene. A onaj kad četkom im daje znak da oni uspore. I onda oni... Pa zar nije četkom ga ti očistiš da bude ravniji. Koga, i onda ide brže. Nije, unutra baterija stani. On ima onaj... Ko čisti zec? Ima infracrveno i stalno fercera crveno. Pogledaj malo bolje, vidjet ćeš ekran ali čistili su i pre 50 godina kad nisu imali baterije. Samo malo da ozbiljimo temu, molim vas. A onda su imali nešto drugo, imali su one lopatice unutra. Nemoj, sad izmiš opet njegove teorije zavere, neki roboti, vanzemaljci. Marko, pitanje za Kokija. Koji glumici za odrasle je prognozirano najveći, recimo bi prognozirao najveći uspeh u 2026. godini? Nešto Čika Marko je rekao i odgovor Gabi Carter, ali ona je ima sad bebo, ne znam kad će da stigne od dojenja do... Ne razumem. Da. Ništa mi nije... Ne razumeš, ko čuva bebu, misliš? Dok ona radi. Pa ne može to tako, pa mora da stane neku godinu, da odmori malo, da vidi, da razmisli. Goran, ovako, za čoveka koji se hvali da ne zna kada je bila oktobarska revolucija, puno se širi Crnogorac. Opa. Pa što si pogledao od svih kriminalaca u CG našao je Medojevića Sunce ti poljubim. Inače, puno je cenio Lompara, ali eto, to pestičko veče mu je zasmetalo. A tek ovo za brata ovog iz sindikata. To je ispod nivoa, imam ja brata, pa šta? Svako je valjda čovjek za sebe. To jest. Dobro. Ali, Radovan kultivira. A šta misliš stvarno ako Musk naseli Mars za 20 godina? Šta njemu sa svemirom i vanzemaljcima? I sad kaže, tu ćemo se Svemir je najdosadnija stvar. Nije, brate, ne mogu da otvorim ovo, Savo. Znaš koliko love će tu potrošiti? 124. Koliko će ti para dati u svemir? Pa ja neću ni dinar, ali ja ću šta te briga onda? Ja ću da uđem u neki kontejner, neku kuticu tamo da me presele, da tamo živimo od strane do kraja života, oni za njih 10. Evo stiglo je obaveštenje. 110. i 120. godine života. Bečković tužila BKTV, onda b92.net, poslala dokazni link da Bečkovićka tužila Masku BK. Rimovala sam Gregiju pravu svemu, to je to. Da, dobro. Mnogo zna, Gregi, previše zna. Puste Kokorušina priča. Šta je problem kod mene? O opštenju sa vanzemaljcima. Ne, hvala. Ne. Kod mene je problem što su to random informacije. Neke su pokupljanje tu i tamo. Vrlo malo ima korisnog tuga. Da, pa ja isto sam oko geografije, toliko tih mjesta znam, a kad mi ovako sad stavio, zašto? Ko je glavni grad Namibije?
Mami bi Windhoek, jel? Jel jest? Pa tako je bilo nekad, jel? Ali možda se promijenilo u zadnjih 20 godina. Ne, nego šta se htio kažem? Ako bismo na Marsu htjeli da oplodimo Mars sa Marsovcima. Kako da oplodimo Mars? Sad, znaš što, problem je, ako dođemo narejcani, znaš, napaljeni. Ko? Pa ti pripremljeni naših zemljeni. A kako misliš ako nema vazduha, tamo moraš da budeš imaš nešto. Kako da oplođuješ Mars ako si u skafanderu? Otkopčaš šlic, a ono te usisa onaj vakuum. Pa ne može, nije toliko jako, nije valjda toliko jako. Samo implodiraš. Pa nije valjda toliko jako. Čekaj, valjda je onako srednje, znaš. Jest malo boli, malo je blesavo, ali nije baš toliko. Šašeljite, ali nije da bi baš izgorio sad, znaš, da otvoriš malo, naprijed, posjećeš se malo i sad gotovo, pokušao sam da vizualizujem to, ali mi ne ide. Ja sam uradio sigurniju varijantu, isključio sam se. Ja sam zamislio da sad napaljam, došli ste na Mars, pripremljeni ste na dugo. Nauljen si kao ovi drugari tvoji. I šetaš onom pustinjom u potrazi. Nigdje niko. Pa pustim. A crveni pesak oko tebe, da. Svako vjori se, vrtlozi se, oni stvaraju. Ogromne neke oluje. A ti hodaš tu, onako baš si, znaš, i sad kad ćeš izgubiti, kad će ti doći do tajog nivoa, da si izgubio tu napaljnost, kao na primjer sad si, hoćeš da smijeniš vlast, i kad ćeš da se pomiriš sa sudbinom. Da, tu zaustavljamo se vrlo pravi trenutak. Marko Ognjanović kaže... Tu se zaustavila, ima pojasanje moždanje ćelija, bukvalno. Ali u posljednjem trenutku je stao. Tu je prsla licna potpuno. Treba da promenimo licnu, samo pa ćemo da nastavimo. Ode i zadnje moždana ćelija. Marko Ognjanović, čuo sam da će danas Andrej Vučić da vam uplati 1000 dinara. Sutra će da objave da radite za njega. Došao stranački CG da kritikuje za koga su građani Srbije. Gregovića boli uvo što će ovdje da ostane diktatura, samo će da ode u Crnu Goru. Ne, vas je baš briga, pošto vas 69% veruje Putinu. Ali vidi, ja sam siguran da će neko od mojih bosančerosa da bude na vlasti. Tako Zemo, ovo ono. Zemo poizbac svako Zemo. Crnogorce ste poizbacivali, ostali su ostali su najjači opstoj. Samo Lomper, on ti se setio. Kako se to kaže, svijet džungle, svijet asfalta, kad pomiješaš. Lord of the Flies. To, da, bravo. Ono, pusto ostrvo i to, kad su ona deca. Pravi se selekcija. Pa pravi se selekcija ne na pameti, nego na moći. Na brutalnost. Na moći. A zna se ko ima tu startnu poziciju 90. Zar nije tako svagdje i dan danas u svijetu? Dan danas svagdje. Pa znam, ali kao pošten čovjek i kao normalna osoba, kao moralna osoba, ti moraš da osudiš to i da kažeš da to nije u redu. Sad, da li je to takvo stanje stvari, jeste ili nije, to je druga... A što ne bi bio pomukao kao ja, kapuljača preko glave, vrtiš ovako ruke, mirnije spava. I smeškaš se. Ške nam se javio, naš drugar Aleksandar Ješarević. Reagove na nešto na što je ovih dana je baš napadi na devojku koja je kao žrtva nasilja došla Utisak nedelje gdje je spočitavano to i postavljala politička pitanja što nikako nije smelo da se dozvoli. A što dolazi u političku emisiju ako neće ali pozvana je, ali zato što je pozvana da priča o napadu, o prebijanju advokatkinjom onom i još dvoje ono koji se isključivo bave politikom. Jeste, da, dobro, pa politička emisija, došli u političku emisiju. Čak i Olja rekla kada je postavila ono pitanje i kad je ova krenula da zamuckuje kao mi nismo iz opozicije, ona je rekla neću da pritiskam ništa, ako ne može... I onda je samo nastavila da pritiska još više, o tome se radi. Nego je uskočila Kalčićeva advokatica. Kažem, radi se o tome da je devojka dovedena i predstavljena ne kao studentkinja i studentkinja u blokadi, niti sa nekog plenuma da priča o politici, nego da priča o svom iskustvu užasnom prebijanja, tako je. Žrtva je prebijanja, tako i predstavljena. Ona je žrtva prebijanja, njen otac je također prebijen u Valjevu. Niko ne pregovara toj devojci ništa. Pregovara, da. Ko pregovara? Svi, apsolutno svuda su je pregovorili za to što je u onoj jednoj rečenici na politička pitanja odgovorila mene baš briga, parafraziram, baš briga za Evropsku uniju, meni je mnogo važnija Srbija od Evropske unije i zato nama ne treba Evropska unija. Ne.
Ti tako zaključuješ, uopšte to nije rekla. Ja mislim da je tako nešto. Ali čekaj, devojka to nije mislila. To je stav. Ja nemam problem sa tim stavom. Ali nije imala uopšte niti nameru, niti želju da kaže to što joj se imputira. Dakle, ni ona protiv Evropske unije, odmah su krenuli opozicijni svedoci da je napadaju, eto, ona je desno, ona hoće u Rusiju. Pa tako ti u politici. Nema tu politike ako si pozvan, ja ti govorim sve vreme zašto je devojka pozvana. Pa što onda pominje politiku? Zato što je postavljeno pitanje perfidno. Pa mogla je da kaže neću da odgovara. Pa ne može. Može bi još više napali. Naravno da bi napali još više. Sve jedno. I onda imamo smradove razne koje ja znam između ostalog. Ške upravo na to upozorava i o tome pričamo već danima. Dakle od nedelje pričamo kako je ta devojka izvrgnuta neverovatnoj torturi, iako joj se desilo to da je bila prebijena čoveč od strane policije. Jezivo. Znači da smo društvo svako ko prigovara išta toj devojci, naravno, na njen nastup i bilo šta, i da je rekla nećemo u Evropsku uniju, šta te briga, to je njihov stav. Ne njihov stav, ona je došla kao privatno lice. To je možda njen stav. A oni su joj trpali usta da je ona kao studentkinja tu nastupala i tako dalje, što nije tačno. Nebitno je, ali ona ima pravo na svoje mišljenje. Ali bitno je, zato što mi kao građani i kao društvo reagujemo na to upravo ovako zato kako nije trebalo da se reaguje, a ovdje se radi o, kažem ti, opozicionim bukvalno botovima koji su je napali stravično. Između ostalog, Ške, sve će nas gristi savest, to nije napisao on, nego jututunska juhakaha. Ja tog lika znam. Pa, lik Znači, jel sad treba da obraćamo na pažnju na to što je rekao jututunska jeste, zato što je jedan od lidera opozicije, između ostalog. Ko je to? Nije bitno, ne znam. Pa reci. Sve će nas gristi savest ako se ova devojka ubije, jer smo i sasuli istinu u lice. Deluje da ne može da izdrži... Anonimni ljudi sa interneta, vi reagujete na to kao napad na studentski protest. Ne reagujem i ja. Hoćeš da mi dozvoliš da pročitam? Jebem u mater. Izvini. Pa mislim, ovo nema smisla. Dobro. Znači ja sam počeo da pričam šta slušalac naš i o tome pričamo od ponedeljak, utorak, sreda. Danas je četvrtak, čoveč. Devojka je izvrgnuta neverovatnoj količini terora. Ja ne branim zbog toga, ali njih ima mnogo. Ja ti pričam o tome da ta devojka sada posle 4 dana tamo zbog terora koje je doživela i od strane Olje Bećković u emisiji, u kojoj je došla kao žrtva nasilja, trpi i dalje taj teror od ljudi koji bi trebalo da su na istoj strani. I upravo mi to imamo sada i ovdje u ovoj emisiji. Kao na istoj smo strani, a u stvari se trvemo zbog čega? Zbog nečega što sam ja čuo negde površno, pa sad Milo Lompar vodi sve studente u Rusiju i tako. Poti toga se borimo, čoveč. Ne vodi niko nigde nikoga, niti Milo Lompar kao taj pojedinac, bilo koga od nas u neku Rusiju ako mi to ne želimo. Ali razgovor će dovesti do nekog rješenja. Evo ja se nadam, ako ove godine... Kaže izvesni gospodin, koji ima 100.000 pratilaca. I to je jako važno, pošto je tamo jedan od uticajnijih. Kao što je neko iz SSP-a isto spočitao studentu koji je došao onako lepo, onaj dečko koji je bio i pričao. To je idiotluk. Jeste, to je kogod je pisao, to je idiot. Ali je čovek u sekretarijatu ili u predsjedništvu stranke koje figurira da ima jednoga dana nešto ili sad ima poslanike u skupštini. I niko se nije ogradio od tog lika, da njegov fizički izgled imputira mu da je peder, da je ovo, da je ono. Gluposti. Da. Ali to su gluposti nebitnih ljudi. Koji se virali. Pa nisu nebitni ljudi, to su politički činioci. Nebitni ljudi. Nije to, znaš čemu se radi. Da smo jako zakržljalo društvo, da smo puni predrasuda prema drugim. Mnogo su ljudi... primitivni, brate. Ne primitivni. Ja sam primitivni. Nego mnogo su ostrašćeni. A to ti je primitivizam. I mene pogađa gomila stvari i onda neka tako... Ovo mora da zabrine, jer se radi o likovima koji i danas figuriraju u opoziciji. Kaže, sve će nas gristi savest ako se ova devojka ubije, jer smo i sasuli istinu u lice. Deluje da ne može da izdrži takav pritisak i onda zaključuje još bezobraznije, čak i njena šauma neće pomoći, aludirajući na devojku kako izgleda. Jututom, nije bitno. Pa debil. I posle toga Jašarević kaže, po ovom komentaru ste dokazali da ste isti kao oni koji želite da smenite. Lično mislim da je opozicija ili nesposobna ili dobrano radi sa aktuelnom vlasti i tako dalje i tako dalje. Ali ovo nije usamljen slučaj, to hoću da kažem. Slažem se ja i da postoji sa jedne i sa druge strane gomila gluposti. Ja sve vreme pokušavam da kažem da to mora da se sedne i da se dogovori, a ne da se rešava na Twitteru. Edukacija, Boraz.
Edukacija. Sednite, napravite panel diskusiju, dovedite Kavčića, dovedite Lompara, dovedite ali zašto Kavčića i Lompara? Dovedite studente. Ti non stop potenciraš i imputiraš dakle Kavčića i Lompara kao neke predstavnike, nego u ime čije? U njihovo ime. Koje čije ime? Kavčić u ime Kavčića, Lompar u ime Lompara, Đilas u ime Đilasa, neki student... Očigledno se ne podnosi i neće zajedno dođu u emisiju. I dođite i raspravite svoje, neću ja o tome da razmišljam, ne moram ja da znam šta će meni u životu da znam ko je Lompar. Je li su gosti voditelji išli na alkotest od jutros? Verujem da ne bi prošlo. Da, bojem se. Sva sreća, idem peške. Ja ću jedan dio pješke, jedan ću stopirati. Autobus. Samo kažem, ljudi, moramo o stvarima diskutovati. Postoji li jedna Kokijeva priča koja ne počinje sa dođemo na Rajcani? Dobro, Mrkovački, pozdravlja. Prodanović, je li to Koki priča o doživljajima iz sportinice, Duracell, baterije, zec, metal, čišćenje, mazanje ulje? Očigledno da. Ja sam razumela šta misli Kokoroš, kaže Jelena Markova. To ni Kokoroš nije razumeo. Da, pa ne znam ni o čemu se radi. Stoktore Pustih za 2 godine će biti rezident EU, dobro. Slobodan Novaković, većina rezultata istraživanja javnog mnjenja za naivne. Samo budala može da im veruje, tako je. Ja uopšte ne obraćam pažnju na to. Izbaci Gregovića iz studija, možeš i Kokija. Znači Crnogorac i Bosanac pričaju o stanju srpske politike, kaže Brakus. Znao sam da je on. Znao sam 100%. Pa, Samo Milinović. Vi ste mnogo, vi od drveća ne vidite šumu. On ne može šta imate protiv Bosanaca? Pa Šormaz je moj zemljak iz Mrkonjić grada i on je bio direktor 20 firmi u Beogradu. Da vidite selo odakle on potiče, ne biste vjerovali. Sad to nije uspjeh, Savo Milinović. Pa kako da nemam sve protiv Šormaza, brate. Znači, i ono, i naprednjak bivši, i za NATO, i bez NATO, i ono, čovek sve živo radi. Sve. I sad je opozicionar glavni. Ozbiljno? Pa DS je najveći rasadnik bio SNS-ovac. DSS. Ne, a DSS. Da. DSS, a dobro, DSS su zajebani. Oni su, Koštunica je podržao Tomu Nikolića. Ne zaboravimo to. Ja sam bio glasao za Koštunicu. Lazar Đelević. Zar ne reče devojka da Evropska unija... A pre toga SDS u Bosni. Duplo glasao. Ti treba u Hag da ideš, da ti se sudi. A prije rata. Sve jedno, ti si začetnik te ideje. Genocida, brate. On je to glasanje turizam, to je on izmislio. Ne, bio sam indoktriniran, evo ja priznajem, ja sam mislio da je to prava stvar. Bukvalno je to, znači kako je ono preteča interneta i ovoga svega, on je preteča tog bugarskog voza. Bugarski voz, u stvari je krajiški voz. Ja kad sam gledao bosanski voz, bosanski lonac. Karadžićka priča. Ja sam vidio kao da mi... Jesi ga gledao uživo? Kao da mi A dobro, on je bio karizmatičan. Ogrlicom, kao da mi nekom ovako maše ispred glave i hipnotiše me. Da, a dobro, on je bio karizmatičan pesnik čovjek. Da, ja se primim, rekao... Čupav? Ne, imaju žvaku. Čupav, onako, ima čupav... Imaju čudnu glavu, da. Da, čudnu glavu, da. Mislim, čudnu frizuru. A vi ličite, ali imate čudne frizure, to je isto. On je iz Crne Gore, Rastav od dlaka na čudne strane, sve ono, kao njegova kosa je takva. Ne, dobro, kod nas ima razloga, u Sarajevskoj regiji su babice pogrešno postavljale bebe da legnu, znaš. I svi imamo rane glave, i možemo kao u New Yorku, u Belo Horizonte, u Tokiju možemo se prepoznati iz Bosne. Imamo svi ravno pozadnje. Čuvena nakovanj glava. Čak neki je panac da se rodi u Bosni, na primjer, slučajno. Pečkovićka je jedna zmijurina koja radi za službu i to odavno, kaže Vladan. Idemo dalje. Milo Lompar, koliki god idiot bio, manje je zla učinio od Đilasovih botova koji direktno po njegovom naređenju. Iza Belog sam glasao. Peletačević. I tu si pao. Samo što za razliku od tebe, Beli Peletačević je posle toga što je odglumio opoziciju, dobio posle kafić u Knez Mihajlovoj. Koji je propao. Pa je propao među vremenu. Pa dobro, nije znao. Koji svi Ćacijevski projekt. Ne, krenuo megalomanski. Preteča belih šatora. Krenuo megalomanski. Ovo je jedini Ćaci koji se nije opari. Ovo je ovdje. Dovoljno sam glup. Jedini Ćaci koji radi kao portir i to želi. Ti kažem ti, jedini Ćaci koji nije uspio da naplati svoje Ćacijevstvo. Da. Ovako, vrlo ozbiljno, Mrkovački kaže, Milo Lompar, koliki god idiot bio, manje je zla učinio od Đilasovih botova koji direktno po njegovom naređenju na najgori mogući način napadaju devojku koja je žrtva brutalnog policijskog nasilja.
Negregović pogleda stvari koji su SSP botovi pisali o devojci, uključujući podsmevanje i njenom fizičkom izgledu. Evo, to smo malo prepočitali. Nisu nebitni likovi sa X-a, nego baš ljudi koji su u vrhu stranke i rade po direktivi. Dakle, Lompar mi je daleko manje zlo trenutno od Đilasa, što je tačno. Dobro, meni je Lompar veći zlo od Đilasa. Dobro. Ali i dalje bi i Salom, kao i još jednom ponavljam, i dalje bi, znači ako je to opcija protiv Vučića, glaso bi za Lompara. I opet bi rekao sebe, evo još jednom Gregoviću, jedeš go. Ne. I glasaš za nacionaliste. Ne glasaš za nacionaliste, oni su samo u tom galimatijasu možda trećina. Ne, samo kažem. Ja bih Koštunci dao još jednu šansu. Ne, hipotetički sam rekao čak i da postoji samo opcija studentska lista sa Lompar. Ne kažem da je tako. Ja bih razmislio. Ja bih glasao da je to jedina opcija. Da su samo pro-desno i da kažu mi težimo, Evropska unija nas je izdala i sad jasan program bude i oni se decidirano opredele za to da se okreću Rusiji, Kini, Indiji. Ja bi opet glasao za njega pre nego za Vučića. Ja bi se dali Koštunci još jednu šansu. Ja ne bi glasao za Vučića nikako, ali ne bi glasao ni za studenta ako bi otišli samo desno i bez Evropske unije. Znači oni moraju da kažu da idu za Evropsku uniju. Da ne postoji opozicija, da se desi to. Ja ne bi glasao, ja ne bi onda izašao na glasanje. Ja bi glasao za studentsku listu. Ja bi opet za Karadžića. Ili bi za neke joge letače. Ali dobro, kažem ti, mislim, ne, kažem opet, da ne bude pogrešno znači, ja samo kritikujem iz najbolje namere studentsku i pokret. Ja sam to isto prepoznao da to radim. Iz najbolje namere zato što želim da otklonim stvari koje se meni ideološki ne sviđaju. Nećeš kod njega snimati tvoje djece pjevaju hitove, nemoj da mu se čepiš. Ne, znaš što kažu mladi? Neće ti dozvoliti, rekao mi je da neće. Matori na sebe, znaš, oni tako kažu. Meni to djeca majka. I u pravu su. Da. Pedra čeka, kaže, Koki, čekam te, vozim te za Mirjevu. Čekate sa autobusom tu negde iza ćoška u ulici, samo će tebe da vozi. Da. Gregović je sisica, malo smiki podvikne, ovaj Miranko Bubice, kaže Bojan Stevanović. Nije tačno. Nije stvar u tome, Ne, to je bon ton. Nije to ni bon ton, to je uvažavanje sagovornika. Evo, to kaže i Brakus. Ovi ljudi su mrtvi pijani, smiljane, srozavaju ugled emisije, Đilasovac i Ćaci. Sve jasno. Tako je. Kamo sreće da se Đilasov Ćaci. Glasao sam i na beogradskim izborima za sve jedno. To smo mi bili. Evo ga Dušan Podanović daje savjet, pravi. I to se odnosi na Kokije. Odihr da ubaci novu tačku tamo u uslovima, da se Kokiju oduzme pravo glasa. Zbog svega što je radio i glasao za SDS svoje vreme. Ja se slažem u tom smeru. Ja sam bar priznao. Ja se slažem sa Rambom Amadeusom koji je rekao, koji je svojevremeno izjavio da bi na glasanje trebalo da dođe čovek ili žena i da glasa tako što će... A zašto ne ono treće, biće? Može i treće. Ona ili ono, da izađe na izbore i da glasa za onu opciju tako što će da napiše redni broj tačka i ime grupe i ime predstavnika čitko bez pravopisnih grešaka. Čekaj da proveri samo kovere. Znači, samo funkcionalne pismeni mogu da glasaju. Znači, ja mislim da bi imali... Čekaj, 30 ljudi u Srbiji. 30 ljudi. Ja bi jedva prošao test. A ti ipak sebi daješ da bi prošao? Ja mislim da bi prošao. Ja sumnjam da bi ja prošao. Malo kad me udari ADHD, onda malo možda zajebem. Pričaš kao moj otac, ništa te ne razumijem. Pa to vidiš. Moraš se okreneš ka mladima. I Oznojio sam se. Ne, ja sam znojav. Ne znaš šta je goj slop? I sve me boli, treba Koki. Goj slop. Ne. Ne znam, nije, to moj oca men stalno govori da goj slop. A što je 6-7? 6-7 uvijek. Evo. Treba da se snimimo za internet. Jel može, Braki učestvuje sada u ovoj diskusiji, u ovaj razgovor i postavlja Ljubomoran. Što taj Svileni nije došao? Šta se glumi tu učestvuju za jebitu priču? Nek dođe ovdje pa će učestvuje u razgovoru. Moram da pitam, pita Brakus, zašto bi Kesić govorio na bilo kom protestu? A zašto bi Lompar govorio na bilo kom protestu? Zašto bi Beogradski sindikat govorio na bilo kom protestu? Govore, mislim, oni su dovedeni kao muzičari. Imaju oni govore pre toga. Pa voli ih student. Možda se lepo izražavaju. A Kesića ne govore, ne vole. Pa ne, ali Kesić je javna ličnost i nešto kao ja bi sebe isto odnosno ja sam jednom bi odbio. Da budem da pričam, nema razloga, zašto bi? Slažem se. Ja bi sad birao Bojko Miona s kojeg bi pričao. Ja zato izuzetno poštujem tvoje mišljenje.
Ne mislim da si uvek u pravu, ali poštoje mišljenje. Ja poštojem apsolutno Smikija, jer on jedan od rijetkih hrabrih ljudi ovdje u ovoj prostoriji. Jeste. I ti ja nemam šta da izgubim, mene bole dupe. Ja znam šta pokušava Kokoruš sada da izvuče od mene sadržaj ove koverte i bolji procenat. Mislim, meni je to jasno. Ja ne moram... Pa ovdje sam izabrao dobar moment. Ništa ne mora da mi uopšte ide niz dlaku ili bilo što. Dođe sad da mu ja kažem, ajme malo izmasire ovdje naš lumbalni deo. On bi rekao, naravno, nema problema, ja tebe obožavam i cenim, pa bi to vrlo rado uradio. Hoće da te nauljim, sve bi on to uradio, ja to znam. Čuvaj se, ako to kažem, znam, ali nema potrebe, zaista. Jel sam ja odgovorio Brakusu na pitanje? Da, Lompar je univerzitetski profesor, dakle zbog toga govori i zbog toga je govorio samo tada i više nije, jer je tada bilo to zamišljeno tako, ja znam da je bilo zamišljeno tako. Ja ću glasati za Lompara. Da. Gregović je kaže šlihta i da se uplašio pusi. Ja sam uvek bio pusi. Možda nisam smeo da pročitam, ali dobro. A dobro, ja ne krijem da sam... Ovo nije trebalo da pročitam. Ja ne krijem da sam kukavica. A jeste, da. Ja ne krijem, apsolutno. A ja bi bilo bolje da mi... Ja izbegavam suku, ja ne verujem u borbu. Zašto ne, čovječ? Borba je jedna od najvažnijih stvari. Ja bi bilo bolje da mi odemo svemircima na gajbu ili da oni nama dođu. Evo ga opet. Ili su svemirci? Ne. Ili su svemirci? Šta? Ako idemo... Ako se pojave svemirci, da li bi se ti borio protiv njih? Letećim taksima. Kojim letećim taksima? Znači oni postoje samo u nekoj... U Vučićevom planu za Beograd 2028. I u nekom AI. Zagrizli ste mamac. I oni roboti koji ćemo kao mi proizvoditi prvi na kugli zemaljskoj, znači mi radimo sve one najnepotrebnije stvari civilizacije. Ali ćemo ih brendirati. Mi smo klošari civilizacije. Pa ne, mi smo proizvođači najnekorisnijih stvari na svetu. Mi samo lijepimo etikete. Ko? Pa Srbija. A nije, mi pravimo one poluprovodnike. Gledao sam izvoz. Nije, znaš šta? Kad ti dođe televizor, Vox, Fox... Svemirci su krivi za sve. Mi smo i brandirali. Čovjek učestvuje. Brakos je za ovih par samo minuta, sa ovih par nekih, da kažemo, smernica, ovu emisiju toliko podigao i uradio mnogo više od vas dvojice zajedno za ovih 2 sata. Kad bolan? Ja ga uopšte nisam primijetio. Samo bukvalno evo sa ovih par nekih ingenioznih stvari. Ja ga nisam primijetio uopšte. Da. Šta je rekao Braki? Interesantno. Nisam čuo njegov glas. Što se sad Banjac šlihta Brakus? Za veći procenat. Čekaj, ima ono izvor... Ja vodim računa, ja sam ovdje... čekaj, da kad ste već pomenuli to, da pogledam da li... Da pozdravimo još nekoga, naravno. Ajde, pozdravi ove uplatioce, a ja... product. To sam teo ima... Šta? Mi najviše one poluprovodnike izvozimo, to sam gledao. Kao zemlja? Da, elektronik... Instalacije za kola. To je 16% našeg izvoza. Na drugom mjestu je 8% mašinerija, nuklearni reaktori i... Bato moj. A to je ovaj brat Feđe Dimovića. On je najavio saradnju sa Rusima da pravimo nuklearki. Čekaj, ako eksplodira Vinča, svi smo u... Ne znam, ja se u to ne razumem. Pa 100%. I šketu, nego? Da, hvala puno. Hvala. Znači, od 2014. do 2026. godine skočilo je za 3 miliona izvoz elektronske opreme, znači 5,3 milijardi dolara je to. To je Vučić napravio. Tek ćeš vidjeti šta ćemo s Expom da napravimo, to će biti ludo. Expo će bude seks. Da. Za 2 godine, ne, za godinu dana. Insulated wire, to je na prvom mjestu. Šta je to? Izolovane žice. Izolovane žice. Znaš kako je to teško napraviti? Znaš koliko Srbija zarađuje na izolovanim žicama? Boga oca. Aj pogađi. Pa koliko Saudijska Arabija na nafti? Pa brojke, brate mili, ajde. 600 milijardi. 2,24 milijardi. Samo? Biliona. To nije ništa. A na drugom mjestu je bakar. Koganci. Skidamo ovuke. 3 milijarde. A nemaš tako pričati. To bi te sad, moja djeca bi te sad osudila. Jeftin vic. Vrlo jeftin vic i rasistički pomalo. Moram priznati. Mada smo ja i brat Krule skidali neke oluke pa u tom 90. godina. 3 milijarde Srbija izvozi bakar. Više nego izolovane žice. To nam je glavni izvod. Zato nam je reciklaža jako napredna. Znam, ali da nema onoliko, da kažemo, saradnika ljudi koji se bave bakrom, kao
sekundarne sirovine. Sekundarne sirovine i skidaju sa dalekovoda, mi bismo, džaba bi bilo sve. Ti kapiraš da su ti sakupljači sekundarnih sirovina? Oni su nosioci naše... Ni podaštavali, oni su nosioci naše ekonomije. Ekonomije, industrije. Mi njima treba da budemo zahvalni od neba. Da im se klanjamo. A koliko imamo preko okeanskih brodova, da vidite tamo? Da pitam ChatGPT. 12:01, ljudi. Moramo da završavamo, mora da se žuri, mora da se radi još tošta, jer od ovoga nema ništa, očigledno je. Nema se vapa. Da. Pa ima bilo nekog se vapa. Evo da vidimo samo ovako, da li ćemo... Koliko Srbija ima transportnih brodova? Transportnih brodova? Preko okeanskih. Pa preko okeanskih 0. Koliko Srbija ima preko okeanskih brodova? Ovo se dere u telefon, samo da kažemo slušalci. Što se dere u telefon? Ima neki fazon. Pa pita znaš, da ne bi kucu. Sad i vaše ovo ušlo u pitanje. Sad se zbunio. Pita da ne bi kucu. Srbija ima veoma malo ili praktično nikakvih prekookeanskih brodova u svojoj trgovačkoj floti u današnje vreme, jer je zemlja bez izlaza na more i njeno pomorstvo je u izuzetno malo razvijeno. Prema poslednjim podacima UNCTAD, Srbija ima 4 prekookeanska broda u 2025. godinu u vlasništvu kompanija sa prebivalištem u Srbiji. Znači je vlasništvo države Srbije, nego kompanije koje imaju... Zimi su u Zanzibaru, ljeti Honolulu, je li tako? Znači 4 postoje u Srbiji. Pa prelijepo, vidiš. Ali jedan nije u vlasništvu države. Dobro, jesmo mi... Dobro, jesmo. Za kraj odjavi, ja se izvinjavam. Nećemo, ima pesma za kraj, ali pre toga moramo da uradimo jednu veoma važnu stvar. To je posebno važno za ovog gospodina koji nam dolazi iz šume. Ali za Gregovića, naravno. Za mene, ja se danas odričem u čije ime? U čije god hoće. Pa ne može. U moje. Odričem se. Ja to ne dozvoljavam. Ja to dozvoljavam. Zato što sam bio pomalo preterao, možda sam bio Ne, to da se samo kaže. Ovo je sve kući. Po meni ja ne zaslužujem. Ne. Zaslužuješ, ja si dao ritam emisiji. A kući se to samo kazni. Bićevanje vrućim, kako se zove? Koprivom. Iznervirao sam Bakija, brate Milo. Ja bi koprivo. Ne, to je bilo dobro, to je bio super. To je sve bila gluma. Nije Expo, nego mali Expo ili specijalka. Upravo je, Marko. Moramo završavamo. Evo, dečko nam pokazuje na sat. Da, evo ga Dibo tu, da, naravno. I ja žurim isto. Vladimir, Koki legendu samo nastavi sa jebancijom, dobro. Dajte sve pare Kokiju, zaslužuje Bože sačuva i to neće se desiti. Vi matori najbolje čutite. Krene skuplja lubuode. I to je to, da. Veliko hvala Aleksandru, Snežani, odnosno Aleksandru, ponovo Aleksandri, Zdravku, Maji, Vladimiru, Draganu, Momčilu, naravno i Marku. Veliki pozdrav i juče Bojanu, ali ovo od danas. Ja samo mogu da pitam Kokija da li Koki razmišlja o tome? Da li je Koki za? Dobro. Procenat. Određeni procenat ili je za sadržaj ove koverte? Daj sadržaj koverte i bježimo, ajde. Sadržaj koverte? Pa ne znam, ajde kako god. Sadržaj koverte je manji od 30% ovoga dobitka od današnjih 12.000 u svakom slučaju, ali dobro. Šta je tu je? Ajde. Greg i ja ćemo da se podelimo, tu i Braki, Marko veliko hvala i to je bilo to. Pesma za kraj. Srećna nova godina. Kad se baba vrati kući pijan, Nađe Kurtović? Brate, daj nešto novi, jel možete se maknuti iz 70-ih? Mogu, ali neću. Hvala je i rock opera Kemi koju je Elvis napisao, inspirisan tragičnom sudbinom jednog svog komšije. Riječ je o dječaku Kemiju, kome je otac, pošto se pija vratio kući, dao da popije.